Dobar dan, poštovani gledoci, pratite kanal Glasa javnosti. Šta je suština onoga što se u ovom istorijskom trenutku dešava u Srbiji i u svetu? Da li i šta Srbija gubi, odnosno dobija? Da li ima prave prijatelje u svetu i ko su oni? Da li Srbija treba i može i dalje da balansira između istoka i zapada ili je njen brod već okrenut ka jednoj strani? Da li je kraj Rusije ujedno bi značio i kraj Srbije? Kakvi se sve ratovi u ovom trenutku vode protiv Srbije bez ijednog metka i bez klasičnog oružja? Može li se Srbija u ovom važnom trenutku ujediniti ili se naprotiv sve više deli? Šta je i zašto je važna snaga misli? Zašto je važna duša? Šta još možemo i treba da znamo, a možda ne znamo i ne vidimo? To su neke od tema naše emisije, neke od pitanja na koja ćemo potražiti odgovor u razgovoru sa našim sagovornikom, a to je profesor dr. Svetozar Radišić. Dobar dan, profesore, i hvala što govorite za Glas javnosti. Dobrodošli. Drago mi što sam ovde. A još više mi je drago kako ste vi najavili ovu emisiju. Dopada mi se ta tematska oblast o kojoj ste govorili. Mislim da će imati razlog da dosta toga kažem što ne govore drugi ljudi u javnosti iz prostog razloga što je to moja oblast, pa mogu da govorim otvoreno o svim tim fenomenima. Dakle, ajde da počnemo od vrste ratova u kojima se mi nalazimo. Prvo, ratovi na ovoj planeti su normalnost. Sada ne govorim da je to nova normalnost, oni su normalni i ovo je planeta ratova. I mi smo došli samo u jednu fazu novu u kojoj je rat došao skoro do savršenog rata, odnosno do faze da možemo da govorimo o totalnom ratu. I mi sad recimo, kada smo svedoci onoga što se događa u svetu, vidimo demonstracije, proteste, rat u Ukrajini, gotovo nema zemlje koja na neki način nije pobuđena. Nisu samo Srbi u problemu, nego očigledno mnogi narodi. Evo, recimo, sad je došla informacija kako je trenutno u Nemačkoj, koje probleme imaju Nemci. To nije moglo da se očekuje ni pre neku godinu, a kamoli da tako brzo se odvijaju događaje i da oni imaju tu vrstu problema, da nemaju, ajde sad da ne kažem, samo nemaju lekova. To je neki simbol da li ti funkcioniše sistem. Moldavija, recimo, je na ulicama zakrčene raskrsnice i tako. Francuska takođe. Pa mnogo, mislim, mnogo je to. Kad bi nabrajao, mislim, moglo sve redom zemlje da nabravim. Evo, pre neki dan u Francuskoj su protestovali i zaludno bili ljudi na ulici. Mislim, očigledno je to jedan svet koji je davno postavljen tako i svi ti procesi koji se danas događaju nisu od juče. Evo, recimo, ovo što se sad događa, mogu da kažem dva datuma koje se ne uče u školi i koje će se iznenaditi neko kada kažem, recimo, 1802. godina. Ono utiče na ovo vreme. Zašto? Zato što su jezuiti, masoni i rozenkrojceri podelili svoje obaveze i svoje nadležnosti i između ostalog ono što je meni važno, budući da istražujem i sferu duše, meni je važno da su se oni dogovorili šta kome pripada, pa između ostalog je u duše sviše ne izučava. Dakle, to je na osnovu te odluke. I umesto duše izučava se samo psiha i samim tim ljudi koji su naučili psihologiju dobro, najkvalitetnije što je moguće, zaboravili su na um. Znači, jedna komponenta duše se ne izučava u školi i potpuno je normalno da mi ne znamo da smo duše. Već od tada, i to je dugo, pazite, to je više od dva veka,
veka i 21 godinu. Mnogo je to za ovo što se dogodilo do sada, da na polju bezdušnosti, znači čovjek je postao bezdušan samo zato što ne zna ko je, ne zna kako treba da misli. Mi imamo osnovni problem, mislim na ceo ljudski rod, ne samo na Srbe, što ne znamo da mislimo, znači način razmišljanja je pogrešan, što ne znamo da se organizujemo, nemamo dovoljno znanja, imamo problem sa sistemom koji smo uspostavili u međuvremenu i sad je neko rekao, pa mi smo uspostavili, Radišić je rekao, uspostavili smo. Ne, nismo mi uspostavili, nego je uspostavila elita koju ja zovem jezuitsko-vavilonsko-hananska elita. Zašto je to moguće reći? Pa jednostavno iz te podele, jezuiti su prisutni. Ja nisam čuo, verujte, u zadnje vreme ljudi govore o ratu u Ukrajini, nisam čuo ni od jednog mog kolege da spominje jezuite, da on kaže koliko su oni tu prisutni i šta je Vatikan uradio da bi taj rat postojao. Da li je moguće da ljudi ili toliko ne znaju ili se plaše nečega? Znači, jezuiti su jako prisutni u ovome. Ovdje je prisutan crni papa, a nikoga ne spominje. Dakle, mi ne možemo da govorimo ozbiljno o procesima u svetu danas, a da ne znamo takve stvari i da ih ne spomenemo i njihov uticaj. Ako vi recimo imate sve simbole Vavilona ovde, čak do te mere da je i parlament evropski napravljen kao simbol Vavilona i recimo Evropska unija ima zastavu vavilonsku, ono je plavac sa žutim zvezdicama, dakle da je moguće da to ljudi ne znaju. Da li je moguće da ljudi koji sad pričaju o ratovima ne znaju o istorijskim ciklusima i da ne znaju recimo šta je sledeće, kako će se završiti ovaj sukob u kome učestvujemo. Pa ne znam, da li vi znate šta bi mogli... Pa moram da znam kad izučavam to sve vreme, znači moram da znam šta je istorijski ciklus, kako... Ako vi u školi niste učili zato što neko ne želi da učite, jer je sistem u njegovim rukama, to je potpuno normalno. Znači, normalno je da ti ljudi to ne znaju, ali nije normalno da ih ne interesuje to i nije normalno da oni se nisu, ajde kažem, do te mere obrazovali da bi mogli da govore o istini sada koja se događa. Znači, jednostavno oni to ne znaju ili se plaše. I jedno i drugo nije dobro. Nije dobro recimo da naša vlast ne zna s kim ima posla i kada ima posla sa Evropskom unijom da ona zaboravi šta se dogodilo u međuvremenu. Da li je moguće da neko ko će da ide u Evropsku uniju, a da nas je Evropska unija razbila? Dakle, nama je Evropska unija učestvovala u razbijanju SFRJ. A tačno se zna i na osnovu čega je učestvovala. Direktiva 20/1 je prisutna i sad, a oni su je sve vreme realizovali. Da li je moguće da niko neće da spomene tu direktivu 20/1? Vi je pominjete, možete li je objasniti za one koji ne znaju? Da, ali govorim zato što... I 48. godine, je li tako? Tako je. Tako je, 1948. Dakle, ona je prisutna ovdje kod nas i sve se to događa po direktivi. Šta ona sve predviđa? Šta je cilj? Ona između ostalog predviđa ono što nam se dogodilo, da se oslone na istomišljenike, što je jako opasno. Pazite, znači, oni će razbiti SSR, ČSSR i SFRJ tako što će se osloniti na istomišljenike. I mi sad recimo tako, oni se oslone na istomišljenike, mi doživimo agresiju koja je, evo, recimo skoro četvrt veka. Fali nam jedna godina da bude četvrt veka. Mi u tih skoro četvrt veka imamo još uvek razbijenu infrastrukturu, još uvek imamo građevine kao što je recimo ustanova u kojoj sam i ja radio, generalštab, i kao spomenik tom ratu i toj agresiji, a pritom niko ne govori o tome. Znači, nama je naravno zabranjeno, ja sam još bio u vojsci, ja sam do 2005. godine bio u vojsci, nama su rekli da ne treba da govorimo o agresiji. Znači, ta reč agresija je izgubila svoju osnovnost čak i u Wikipediji. Znači, na Google-u, kad vi uđete i napišete agresija, vidjet ćete da ćete dobiti tamo decu koje su međusobno agresivne, pa to nije lepo.
Ali to da smo mi doživjeli tu agresiju i da su se oslonili na istomišljenike i da su ti istomišljenici petooktobarci, to niko ne govori. Mi sad slavimo i dalje petooktobarce, a onda im se posle toga samo naslonili na njih i produžili se u njihov rad ovi ljudi koji se sad nalaze u Naprednoj stranci, jer su dobili signal i pripremljeni za to da nastave da rade ono što su uradili kada su razbili SFRJ, odnosno SRJ tada, i mi zapravo smo okupirana zemlja, a da niko ne sme da govori o okupaciji. Niko ne govori o okupaciji. Kako je moguće da vi, ako ste okupirani, mislite da imate ista prava kao neko ko je slobodan? Kako je moguće da taj problem sa Kosovom i Metohijom imamo zbog toga što smo okupirani? I zato što kada smo potpisali taj sporazum, recimo ajde tamo nek bude Kumanovski, ili recimo tu kada je rezolucija 1244 usvojena, ali moguće da mi sad recimo posle toga ne primećemo da smo mi to zaludno potpisali, naravno poneko kaže jeste bilo zaludno jer oni ništa ne prihvataju, i da ne primete da je posle te 2000. godine nastavljen isti proces. Oni su znači nas okupirali, razbili nam infrastrukturu, to nikome nisu uradili, znači nikome pre nas. Mi smo imali agresiju gde su napali ne samo pravno nezasno, nego iz čista mira su napali naš prostor, a Srbi su bili meta i niko o tome ne priča. Dakle, 2000. godina se i dalje nastavlja i one od tada ovde potpisali su lepo sporazum. Mi nikoga nismo napali u međuvremenu, ni jedna zemlja koja je nas napala nije imala nikakav problem sa tim što je učestvovala u napadu na SFRJ, odnosno SRJ. I mi dalje steže nas okupator, radi ono što misli da je najpametnije, i dođemo u ovu situaciju da nam dođe ljudi iz Evrope i Amerike, oni koji su nas okupirali, i dalje nam pričaju šta da radimo i šta, od čega sve da se odreknemo, a naša vlast je stvarno nemoćna, čak i da su najčistiji ti ljudi u toj vlasti, da to nisu već saradnici okupatora. Mi bismo imali jako veliki problem. Najčestitiji da nas vode sad, da su to ljudi koji vole Srbe, ali ovdje je problem u tome što su Srbi bili meta, ali oni nisu meta od razbijanja SFRJ i SRJ. Oni su meta još od 1938. kada je Josip Broz Tito to prihvatio da radi na uništenju tog takozvanog srpskog faktora. I sad ja kad ovo govorim, svi misle on taj bivši pukovnik, što bi rekao Svetozar Radišić, tu nešto srbuje. Ne, postoje svi dokazi da je to sve usmereno prema srpskom narodu koji se zove srpski faktor, a pritom zaboravaju sve iz istorije. Ne 1802. godinu, ne 1948. nego zaboravljaju kompletnu istoriju srpskog roda. Oni zaboravljaju ono što Milenko Nikolić piše u svojim knjigama. Meni je jako zanimljivo, pre neki dan je bio jedan istoričar kod mene da kupi knjigu za jednu svoju prijateljicu, i ja ga pitam čime se vi bavite, kažem istorijom, jel znate za Milenka Nikolića? On gleda, nikad nije čuo za njega. A jel vi znate da Milenko Nikolić napisao knjigu Karlo Veliki nije postao? A znate da on napisao tu knjigu ne na osnovu svog znanja i samo onoga što je prošao sve arhive od Nemačke do Portugalije i Španije, nego je napisao na osnovu knjige koje su napisali otprilike 300 nemačkih i francuskih istoričara, koji su napisali knjigu Karlo Veliki verovatno nije postojao. A on je dokazao da Karlo Veliki nije postao, nije postao ni taj pisac za kog su rekli da je napisao njegovu biografiju, nije postao ni manastir u to vreme u kojem su rekli da je pisac to napisao. Zašto to kažem? Zato što ne možete vi sad da živite ovo vreme da ništa ne znate. I onda se mi iščuđavamo šta nam se događa. Srpski narod koji je, ja sam napisao u knjizi Srbi osuđeni na pobedu. Znači, srpski narod koji je imao 24 srpske države, a jedan car
i 24 kralja su uklecani na jugu Francuske na jedan portal i svi mogu to da vide. I on je onda, opet govorimo o Milenku Nikoliću, on je napisao knjigu Srpsko veče u kome je dokazao da su to srpski kraljevi. A kraljevstva sam i ja nabrao jer sam saznao kroz te istorijske knjige koje su srpska kraljevska bila. E sad vi dođete recimo u Srbiju, dođete u 2023. godinu i onda se čudite i mislite, pa gde su ti Srbi, pa što oni toliko Srbi, pa zašto misle da su nešto važno, pa šta se to njima događa, pa nije ni važno to šta ako nemamo i Kosovo, onoliko smo izgubili prostora srpskih do sada. Ima ljudi koji uopšte tako ne razmišljaju o tome šta će nam dalje biti, jer ovo je isto zapisano. Dakle, ako mi izgubimo Kosovo u smislu da se potpiše bilo šta, onda smo mi to potpisali. Mi smo se odrekli i pravno, što bi rekli, tog prostora. A onda nam napisano je dalje šta sledi. Dakle, onda odlazi Vojvodina, odlazi takozvana Sandžak ili mi kažemo Raška oblast. Znači, onda se cepa i dalje Srbije. I ako bude to tako išlo, zna nam se kraj. Zna se šta će biti sa Srbima inače. Do kraja šta će biti? Međutim, neće biti tako. Znači, kako će biti? Zato je meni je važno da to narod sazna. Da, naravno da neće biti tako. A znate šta je, zašto može neko i da pomisli da će biti tako? Zato što ne zna kosmičke zakone, ne zna istorijske zakone. Dakle, ima ljudi koji misle da nešto može, da čovjek nešto menja. Čovjek ništa ne menja. Sve se događa po zakonu. I sve, taj zakon, to je zakon, kad kažem, to je jedna reč zakon koji obuhvata sve zakone. Znači, mnogo postoji kosmičkih zakona koji su elementi tog osnovnog zakona. To su još Eseni znali. Dakle, ako mi sad ne znamo da postoji zakon, ne možemo mi pričamo šta ćemo mi da radimo. Ne može ni Putin ništa da uradi, ne može ni onaj Biden, ni svi ostali, sve ostale psihopate da nešto uradi. Ništa oni neće uraditi. Sve se ovo događa po zakonu. Mi nemamo ništa sa tim. Čovek ne odlučuje o ratovima. Ratovi se događaju zato, to je govorio i Nikola Tesla, govorili su njegovi savremenici. Ratovi se događaju zato što moraju da budu, na ovakvoj planeti moraju da budu, a najviše utiče na ratove Sunce i Mesec, pa onda planetarni sistemi i sad da ne uđem u tu teozofsku priču, ali zašto? Zato što je moguće uticati na ljudski mozak i Nikola Tesla je govorio, ratovi su zbog uticaja sunca i oni su ciklični i jako je važno da se zna da mi ne možemo sada utičemo na to da li će biti plima i oceka. Biće plima i oceka uvek jer mi ne utičemo na to da li će biti plima i oceka nego utiče mesec. I to već znamo. I onda već znamo, ja to pišem u tim svojim knjigama, mi znamo kako utiče sunce, kako utiče mesec, šta je ritam, šta, ajde od bioritma pa do kosmičkih ritmova, šta je to što sve utiče na čoveka. Ja mislim da neće biti nikakvih problema oko ovoga, Rusi će morati da pobede zbog sebe, primorani su praktično, jer svako radi svoj posao i tako da Srbi kao narod treba unapred da znaju, bez obzira što su nesposobni da ratuju, jer mi ne možemo da ratujemo, ne možete vi da ratite protiv toliko moćnog neprijatelja, jer vidite da su oni nas pobedili i samim tim što su nas pobedili mogu da rade tako što rade, dakle oni mogu da ne poštuju ništa, oni mogu i dalje da nas ucenjuju, oni mogu da rade ovo njihovi pioni, mislim čak da su, mislim stvarno ne znam ni kako da govorimo, i ljudi koji kod nas dolaze, to je kao konobar, mislim da tu nema tu ni onoga koji je glavni šef sale i nema tu ni vlasnika, nego on rade konobar i tu dolaze nešto, pričaju nam, oni to ne misle, oni to ne misle, oni su dobili zadatak, a mi nemamo dovoljno hrabrosti ni da ih pitamo ko je se poslao. Dakle, ove ljude koji nam dolaze, to je neki Escobar i slični ljudi, njih treba pitati, a ko vam je to rekao da radite?
a to ne sme niko da ih pita. Mi ne smemo da pitamo okupatora ništa. Ovde to što glumimo da mi nešto možemo, to se vidi po ishodima da ništa ne možemo. Oni nama rade ono što su naumili. I vjerojatno bi nas brže uništili da nema malo obraza. To ima nečega. Čak i agresija na SRJ je bila sa malo obraza. Oni jesu izvršili agresiju van svakog prava. Mogli su da nas još više unište. Uništili su, prestali su da nas uništavaju jednog momenta, znači u junu mesecu 1999. Prestali su, mogli su da nastave, mogli su da nam ruše ono što su rekli, da nam poruše sve mostove, da ne možemo da se snabdevamo, mogli su da ostanemo bez hrane, sve su oni to mogli da urade. Ali oni su, verovatno zbog tog nekog malog, tih tragova morala, prestali to da rade, onda su iskoristili ove druge, to se zovu neoružene oblici agresije, ostale oblike agresije i doveli su nas ovo stanje da mi zaista imamo veliki problem sa njima. Oni su nas, u okviru ove okupacije posle 2000. godine sve još više okupirali. Znači mi tog momenta nismo ni svesni. Ovi naši saradnici sa Evropskom unijom, koji govore o tome kako ćemo biti prosperitetni. Oni nama dovlače, u stvari, oni to zovu investicije. Oni nama dovlače zapravo neprijateljske organizacije koje mi ne možemo da kažemo da ih nećemo. Praktično, šta mi imamo od onoga što bi mogla da nas spasi? Ništa. Mi imamo uticaj Rusije i Kine u onoj meri koliko oni mogu da utiču, a da kontrolišu da oni ne budu u velikom problemu. Ali mi svaki dan čujemo, te došla Nemačka, te došla Velika Britanija, sve su došli iz zemalja koji su nas okupirali. Zašto nama, recimo, u Haškom tribunalu nije sudio neko kad već sude, kad su odlučili da nam sude? Kad su nam državni vrh odsudili i vojni vrh odsudili, a to za vreme Svetog Save ne moglo, po zakonopravilu ne bi moglo da se dogodi nikako, oni lepo nama sudi i nijedan sudija nije na našoj strani, nijedan iz prijateljske zemlje. Znači, oni nama sude tako što oni hoće. Sada ne pričamo o narodnom, kad je te tuži, kad je te sudi. Nikoga nemamo koji je uz nas i sve vreme ovo rade samo naši neprijatelji. To iskreni neprijatelji, istorijski neprijatelji, vekovni neprijatelji, oni su ovde prisutni kod nas. A mi pričamo kako ćemo mi da radimo nešto, šta ćemo da radimo. Šta ćemo da radimo kad se ovo sve završi? Šta možemo sada da uradimo u ovom trenutku? Pomenuli ste da vladaju kosmički zakon i to deluje, verovatno i gledaoci tako shvataju, fatalistički, da ne možemo ništa da učinimo, da je ostalo samo da sedimo skrštenih ruku i čekamo, valjda može. To je problem. To je problem naših neprijatelja. Ne, nemamo mi problem. To je čovjek zato što nije učio. Znači, on neuk čovjek. On misli da on tu nešto može. Ja znam, malo pa me spominju tamo, kako sam ja rekao, ako dođe 100.000 ljudi pred skupštinu, naša vlast neće ni trepnuti. Nema šanse. Znači, mi pričamo o tome, ja ne govorim sad defetistički, ne, govorim o tome. Neće trepnuti zato što iza nje neprijatelj moćan. Nije našu vlast postavio narod. Našu vlast su postavili 5. oktobra naši neprijatelji, oni koji su nas pobedili, oni su nam postavili i generale u to vreme. Ne odlučujemo mi o tome ko će biti general. To je isto kao treba da odete recimo za vojnog ataše u Sjedinjene Američke Države i da ćete vi to postaviti svog čoveka tamo. Ne, nećete, dobit ćete koga možete od onih koji ponudite. Znači, nema šanse. To važi i za druge zemlje. Ne možeš ni u Rusiju da pošalješ nekoga ko će nešto reći Rusima da ni u redu ono što oni rade. Ni Kinezima, nikome. Kogod je moćan, takav je ovaj svet. Nema to, sad bih rekao, nemoj ništa da radimo. Nije tačno. Sad ću vam reći šta da radimo. Prvo ovako. Treba da vaspitamo svoj narod. Mi nemamo vaspitane vaspitačice. Kako će da naučiš dete kako da se postavi prema životu ako ti to okupator odlučuje?
Niko nas ne sprečava da mi naučimo prvu generaciju vaspitanih vaspitačica i da naše majke uče dete šta je to duša. A zašto? Zato što je to presudnije od svega. Dakle, čovjek koji zna za svoju dušu, on čuva svoju dušu, ali čuva i druge od sebe, sada ne pričamo o čovjekstvu i junaštvu. To je jako važno. Drugo, ako ga naučiš ko je on, a to znači da mora da zna i istoriju, ne može da zna istoriju koju sad pišu naši neprijatelji. Ne može da zna istoriju u kojoj je izbačeno sve što vredi, ako će neke pevačice da uđu u istoriju. Ne može se tako raditi. Ne može deca da nam budu istetovirana, napumpana, izbušena i takva deca da prave budućnost. Šta ako bismo, evo recimo, kad bi ja bio takav moćnik i sad ja recimo osvojim vlast i sad ja ću sad tu nešto da uradim. Ništa ne bih uradio. Zašto? Zato što su svi nevaspitani, kad moram tako kažem. Pa kad mi kažemo daj Bože da se Srbi umnože, sve ovo ostalo se slažem. To da se slože, slažem se. A ovo ne mogu da se slože, jer to je u našoj prirodi. Da se umnože, pa to je najopasnije što može da se uradi sada. Da razmnožite ljude, a da oni budu nevaspitani, pa oni su opasni. Ja gledam, recimo, kad sedim u autobusu i gledam te ljude koji su to... Pa ne bi mu dao ništa, oni ne treba da se drže za ruke, oni su opasni. Opasan je kako izgleda. A on kad napravi dete, ja razmišljam šta će biti sa tim, šta će on njemu reći. Pa mi uopšte ne znamo da se obratimo deci. I zato ja i pišem ove knjige o moći misli i o duši. Zato što ljudi ne znaju da kako to ide u vaspitanju, da se dete vaspita uslovno rečeno u utrobi majke. To ne znaju, nisu učili u školi. Kako će moći da to nekom saopšti ili da misle o tome ako nisu učili u školi? A školu je napravio neko drugi, rekao sam već, od 1802. godine najmanje. Vjerojatno je to dublje u budućnosti, u prošlosti. Ali suština je u ovome. Ako vi ne znate da dete, recimo, između 18. i 30. mjeseca sazna više nego u ostatku života, kakav imate odnos prema tom detetu? Znači, on već zna život, on vas sve vreme posmatra, znači to dete malo vas posmatra. A vi, ono, staca i dođe do četvrte godine, ono što je govorio još moj omiljeni Jung, on je govorio u četvrtoj godini, dete te pita, na primjer, šta je to misao, a ti ne znaš da mu kažeš šta je misao. Kako ćeš da vas pitaš dete kad ne znaš ni šta je misao, ne znaš ni da misliš, kako da misliš kad ne znaš šta je misao? U principu, mi te elementarne kategorije ne znamo. Kako je to vezimo sa Srbima? Pa ima mnogo. Isto kao što ima veze sa svim drugima koji napadaju Srbe. Oni ne znaju da čuje svoju dušu. Mi kažemo, oni lažu, ovi su nam ukrali jezik, ovi su uradili ovo, ovi su zli. Ali to je njihov problem. Kad ćemo to da osvestimo do te mere da shvatimo da zao čovjek je problem za sebe, ne za mene. Mene nije važno, nek mi ukradu, evo imam kola, nek mi ukradu kolo, ja to kupio sam na leasing, neće me mogo ni boleti. Znači, neka rade oni svoj posao. A stvar je tome što ću ja da radim. E sad to odgovaram na to šta treba da radimo kad vas pitamo decu. Prvo, imamo neverovatne kapacitete, to nam nisu mogli uništiti. Znači, mi smo zapravo narod koji ima izuzetan potencijal. Naša deca i dalje pobeđuju na olimpijadama, recimo matematici, informatici, hemiji, fizici. I sada, i pored ovoga što naši donose medalje sa svih takmičenja. Uspešni su, ima uspešnih, veoma i genijalnih među mladima. Oni su sjajni, znači mi smo potencijalno izvanredni. Ali vi, budući da su oni pametni, sad ti moraš da tu decu ne trebaš da daš neprijatelja, a to mi sad radimo, ono je čak i preko Petnice, zna se ko nam finansira Petnicu i sad imate ovaj način, to se zove odliv mozgova, on može biti unutrašnji i spoljašnji, ljudi ne znaju i ni to, recimo što znači unutrašnji odliv mozgova, recimo matematičar više neće da bude jako vrhunski matematičar, on ode i uđe u neku sektu i tamo meditira, više ga ne interesuje matematika, ni život ga ne interesuje jer je video gde ovo sve ide.
Ako vi imate takav potencijal, vi možete da naučite dete da u 21. veku, pa pošto više ne smemo da spomenemo već drugi, ne znamo da li ćemo ga doživjeti, jer ako neko ne spominje sljedeći vek, on je u napasti neviđenoj. Niko ne spominje 22. vek. Možete zamisliti, to smo mi recimo u 20. stalno pričali u 21. Šta će biti u 21. A mi sad ne pričamo o 22. veku. Zašto? Pa zato što ne znamo da ćemo da preteknemo. Ovaj rat koji se vodi, Rusi će morati da uđu i sljedeću fazu. Ovo je prva faza rata. Znači u prvoj fazi, zašto oni to ne znaju? Šta je sljedeća faza? Sljedeća faza, pošto će Zapad da nastavi dalje, oni misle da će pobediti, oni gomilaju oružje, znači oni će sve više biti u ratu sa Rusijom. Šta Rusi mogu da urade u sljedećoj fazi? Moraju da se brane sa onim s čim raspolažu. A raspolažu daleko moćnim oružjem nego što ima Zapad. Na što mislite konkretno? Pa nuklearno oružje? Tehnički i tehnološki su ispred. Pa to je ono kad, ako se sjećate toga u Crnom moru, kada su Rusi opkolili jedan od razarača američkih i kada američki vojnici nisu mogli ništa da urade, ovi kruže oko njih, oni ne mogu da aktiviraju ni jedan sistem. Dakle, govorimo o tome, mislim, ti sistemi nisu upotrebljeni. Rakete tog dometa koje imaju Rusi nisu upotrebljene. Ništa od toga, par je upotrebljeno, ali je mnogo više proizvedeno od početka rata na ovom. Znači, može se desiti Ukrajincima, ako nastave dalje, a oni su u stvari pione, oni rade za, ajde kažem, za destruktivce zapadne. Pisao sam ja, recimo, u knjizi kako izlečiti Zapad, o tome šta treba tamo izlečiti. O njima su pisali njihovi zapadni filozofi, Thomas Mann, recimo, Luigi Pirandello i ostali. Dakle, rekli su da je to dekadentni Zapad. Zapad ne može da odustane od svog koncepta jer hoće da preostale resurse uzme sa tog prostora na kojem su Rusi. Kako će da uzmu to? Jer su to napisali u svojim dokumentima. Oni su rekli da im je to cilj. I širenje NATO-a, širenje Evropske unije, širenje Zapada je zapravo izazvalo i ovaj rat. I oni će nastaviti svoj posao. Tu sad šta može jedino da se dogodi? U prvoj fazi, kad Rusi odbrane Ruse u Donbasu, koje je srpski prostor, starosrpski prostor, tu su, recimo, sa tog prostora 8 generala srpskih učestvovalo u Borodinskoj bici i odbrani Moskve. Samo dva su sa strane još došla, osim van tog prostora. Jedan je moj omiljeni Đorđe Arsenović Emanuel iz Vršca, gde sam ja školovan. Đorđe Arsenijević je dobio zadatak i Napoleona je vratio do Pariza. Znači, on ga je prognao sa tog prostora. Govorim o tome koliko to treba sve znati. U principu, kada taj ruski prostor, gdje su oni kinjili Ruse, kada oni oslobode i sve to bude deo Rusije, oni su već to potpisali, to znamo, jel? Znači, to je ruski prostor. E, od tog momenta, ako nastavi Zapad dalje, i dalje se naoružava i bude ugrožavao Rusiju i ruski prostor, tada ide sljedeća faza. Sljedeća faza je prženje Ukrajine sve do Poljske. Kako sad prženje, na što mislite? To se zove koncept pržene zemlje, znači sve će da ih sravne. I civilno stanovništvo? Ma više, znači oni ja mislim da će oni prvo opominjati. I već su ih opominjali, ali očigledno da ni Zelenski i slični ljudi ne mogu to da shvate. Mi zapravo jako ličimo sad na Ukrajinu. Naša deca su sve više istetovirana, naša deca više ne razmišljaju, to je sve ta tamo. Mi imamo, LGBT populaciju, ona je ovdje kod nas porazila Srpsku pravoslavnu crkvu, znači to će da rade i dalje, znači i tako. Deca nemaju veze sa srpstvom, dakle, govorimo o Srbiji, naša vlast sarađuje sa okupatorom do te mere da mi sve više ličimo na Ukrajinu. Znači, vrlo je zanimljivo šta se inače događa i zašto mi sad, recimo, kada gledamo na televiziji događaje iz ukrajinskog rata, mi uopšte ne znamo ko je, da li su to Rusi ili Ukrajinci.
I kako ćeš ti da pomireš kad ti reporteri odande dolaze, da li je to ukrajinsko ili rusko? Ali to nije isto. Znači, jako je važno. A niko nije rekao nemojte Ruse i nemojte Ukrajince. Znači, mi imamo celu zbrku sa informacijama iz Ukrajine. Ne znamo mi ko je tu šta. Ali I to vam je kažem, vrsta rata, rat informacijama? To se zove, mislim, ima mnogo i medijski rat, i informacijni, tom, i informatički. Da. Ja sam sve to napisao, sve vrste ratova u ovim klasifikacijama. Ali jako važno to, znači u toj sljedećoj fazi završavaju sa njima zato što neće da budu, što bi rekli braće Slovenci, neće da budu pridni. To se kaže buš priden. Dakle, neće da poslušaju i onda moraš da se braniš sa raspoloživim sredstvima jer će ih još više napadati zapad. Znači, naoružavaće, vidite, da razmišljaju o avijaciji, o tenkovima, su već se dogovorili i tako dalje. Ako to ne budu poslušali, znači njima sleduje sve do Poljske, a ako ni tada ne bude, onda dolazi treća faza i to se zove nuklearni rat. I zato mi ne možemo da pričamo u 22. veku, zato što ne znamo da li ćemo da preteknemo, kako se kaže u našem narodu, jer je moguće u nuklearnom ratu dokle će to ići je važno, a onda budući da se onda to poistovećuje sa istorijom Lemurije i Atlantide koji su stradali onda kada su došli u ovu fazu u kojoj se mi nalazimo, kada su tehnički i tehnološki bili na vrhuncu, tada su stradali i Lemurci i Atlantiđani. Dakle, može nam se desiti novo ledeno doba i novi potopi. A tako radi po zakonu. Znači, zakon radi tako. Neumitan je, ne možete, evo je reći samo jedan, na primjer, možda ću se setiti još, u stvari sve ih znam skoro, ali recimo zakon setve i žetve ili recimo zakon plaćanja. Sve se plaća. Da li je moguće da mi ne znamo da se sve plaća? I to pazite, plaća se u fizičkoj, energetskoj, duševnoj i duhovnoj sferi. U sve četiri sferi se plaća. Mi to još uvijek nismo svestili. Zašto to? Ja pišem? Ja sam napisao knjigu Osvešćenje. Mi moramo da se osvestimo ako hoćemo da preteknemo. I sad samo da ono, ta naša deca potencijalno, šta njih treba naučiti? Ne možemo pobegnemo, kao što ja ne mogu da pobegnem od sebe, pa ne mogu da pobegnem od svog roda i ne mogu sa ove planete, da ne pričam ono redom iz Srbije, pa sa Balkana, pa Evrope, pa i sveta. Znači, ne može niko da pobegne pred svega od sebe. E sad, ako ne možeš da pobegneš od novog svjetskog poretka, kako on god bio, da li će ga urediti Amerikanci i Zapad ili će ga urediti Rusi i Kinezi ili ko zna ko, ako vi morate da budete u tom sistemu, a morate, onda naša deca treba da shvate da ulazimo u eru nanotehnologije, da morate da shvate šta je nanotehnologija, već je imamo u primjeni u ratu, već imamo dronove koji pripadaju nanotehnologiji, već imamo veštačku inteligenciju na sceni, već imamo robote na sceni. Kažu da za 2 godine recimo 85 miliona ljudi će biti zamenjeno sa robotima na svojim radnim mjestima. To su svakodnevne informacije. Šta veštačka inteligencija? Pa skoro su bile te emisije kad kaže možemo da naredimo robotu da on do sutra ujutru napiše knjigu. Ja moram da pišem 9 mjeseci, robot može do sutra ujutru. O istoj temi možemo da pišemo. Tako da mi toga trebamo da budemo svjesni. I sad ako mi dete koje je u petnici naučimo da on bude, kad je već pametniji potencijalno, da ima više znanja iz ovih oblasti kojima govorim, znači o nanotehnologiji, o veštačkoj inteligenciji, o robotici itd., gdje god ga postave, samo treba da bude osvešćen, treba da zna ko je, treba da zna da ne učestvuje u raketiranju svog roda kao što je učestvivao u 99. godine kada su i naši ljudi koji su tamo kupljeni bili piloti i raketirali svoj narod i možda ubili svog oca, majku, babu, dedu ili nekoga na noši. Znači, mora to da se uče
deca. Moramo do te mere da ih osvestimo da oni znaju gde god da su, mogu da postane, ako su najumniji, oni i najveći kapitalista će ga postaviti za direktora zato što mu je stalo da što više zaradi. Mamonisti su čudo, oni, njima je novac važniji od života. Znači, mi treba da budemo spremni za budućnost tu, te vrste, da naša deca, kad su već takvi potencijali, budu obrazovani, vaspitani, a ovo što ćemo mi da izađemo negde pred skupštini nešto da radimo, nećemo tu ništa. Bićemo svi Antonije, bićemo svi ovako da nas hapse, pa da još uhapsi neko koji nije zaslužio, ništa nije zaslužio. Sramota je da dođe neki policajac da uhapsi čovjeka koji čestito nešto govori o istini, govori, sad ti ga uhapsiš. I tako, imam jedan tekst, to davno još napisan, može se naći i na mom sajtu, gde sam rekao na kraju ću samo u Srbiji da budu u zatvoru, znači, jer mi smetamo homoseksualcima i ostalima. Mi imamo bre lezbijku za premijerku. To uopšte nije srpski. Znači, ja samo ovako usput, nevažno je. Nisu važna ni imena, niko tu nije važan. Važno je da postoje neke principi i oni su jako važni za svaki narod i da je, recimo, srpski narod bio čedan pre toga, pre svega ovoga što nam se dogodilo, daleko časnije se postavljaju, da je Srbi znaju za dušu. Pazite, mnogi narodi ne uče o duši. Ni mi ne učimo o duši, zato što su ovi izbacili iz udžbenika dušu. Evo sad sam ja u ovoj knjizi 10 kodova duše čak spomenuto i napisao sam šta sam pisao u Univerzitetu Beogradskom i ovih ko uče psihologe. Tražio sam samo da mi kažu u kojoj knjizi, u kom udžbeniku se piše o duši. Ne, ni mi ne učimo o duši, ali naše majke su i naše babe su znale za dušu, pa su učile vojnika kad ide u rat, kaže čuvaj dete svoju dušu, nemoj da uradiš to. Pevamo o duši, pišemo o duši, to ne rade svi. Dok ne vaspitamo nove generacije kako treba, šta danas, sada da radimo? Veliki su pritisci na Srbiju, da pođemo od ovog francusko-nemačkog predloga, naravno sada kažu to je evropski predlog u vezi sa Kosovom i Metohijom, kakva je tu perspektiva, šta tu možemo da učinimo, ili tu također vladaju ti kosmički zakoni o kojima govorite i tu ne možemo ništa, šta nam tu sledi? Pa u principu je ovako, naravno svi imamo svoje uloge, ovaj život je predstava i mi svi imamo u tom životu su uloge. Mislim, svaki od ovih misli da je u pravu. Mislite da ovi nesrećnici koji su trenutno u vlasti, da oni misle da nisu u pravu. Oni rade sve što znaju. To što ne znaju, to je, i što ne znaju da ne znaju, to je poseban problem. Ali ako pitate to šta raditi, ako hoćete baš da radite nešto, a vidite, tu postoji, pošto ja iz teorije ratovanja i dobro poznajem to, pa pre 6000 godina je bio Sun Cu Wu, pisao strategeme i rekao je najbolje je ne raditi ništa. Možda je to ono što mislite da ja zagovaram. Ne raditi ništa podrazumeva da neprijatelj će sam sebe uništiti. I to se sad događa. Dakle, neprijatelj sve vreme radi na tome da se samo uništi. Nismo mi za to. Mi treba da preteknemo. Mi treba da sačuvamo, to i govore i političari, da sačuvamo svaku dušu koja je moguće. Da ne utrošimo nikoga više ako je ikako moguće. Naravno, ako ne bude moguće, onda ćemo utrošiti. Niko ovde ne troši svoju decu. Zapad ne troši svoju decu. Zapad, evo recimo, Sjedinjene Američke Države su nacija. Treba razlikovati naciju od naroda. Nacija koja napada narod. Ruci su narod, a nacija kad pošalje one svoje nesretnike u NATO, to ono pokupi gde god može. Tu više ne znate ni ko je tu. Samo svoju decu ne šalju. Znači oni troše ljude. Troše fizička lica. I to se događa. I u takvim ratovima, zato vi u stvari sa nekim, neko bi to rekao, vi sa đavolom tu nemate nekih velikih uspeha ako su đavoli napisali i zakone, ako se zakoni usvajaju u skupštini. Znaš zašto se ovako malo nasme? Vi ne možda verujete da meni kad učestvujem u nekoj emisiji kažu
Nemojte samo da spomenete masone, nemojte da spomenete Haški tribunal, to sam doživio u Podgorici, i nemojte da spomenete parlament. A ja sam doktorirao teoriju organizacija. Parlament je opasna institucija. Ne možete vi da skupite 250 budala, kad moram tako kažem, Krovlijevih budala. Alistair Crowley je govorio da su to budale. 250 ljudi koji pojma nemaju o životu ili, na primjer, usvajaju zakon o mikročipovima. U vreme kada su tamo bili uglavnom psiholozi i psihijatri, ne znam kako su uspeli to da izvedu, ali u jednom periodu u našem parlamentu, 250 ljudi, koji kad bi ih istreso ne bi mogli da vam objasne šta je mikročip. I onda dođe jedno dete, tako smo ga nazvali u jednoj televizijskoj emisiji, smo bili zajedno kod Milijane Baletić, Aleksandar Trifoni i ja. I sad Trifoni je valjda zapamtio jednog od tih mladića iz Demokratske stranke koji je za govornicom pričao o mikročipovima. A Trifoni je jedan od najvećih matematičara, posle Mike Alasa, najveći matematičar naš. I radio je u Matematičkom institutu vojnom. Aleksandar Trifoni, genijalac. I on njega uočio da je i on treba da bude u emisiji sa nama i pita on njega, jesi ti juče ono bio za govornicom? Kaže, ja sam. Pa ti, dete, ništa ne znaš. Zašto pričam? Ja gledam parlament. Pa kako ih nije sramota uopšte? Pa kako ih nije sramota, ne zna se koji su gori. Tamo se ne zna koji su gori. Imate petooktobarce koji su jadni izgubili vlast, pa imate naprednjake koji su produžili njihov, zato se to kaže, to je ista priča, i imate one treće koje ne mogu da dođu do vlasti ni na trikove, jer ne može, zato što su postavljeni tako i propisi i tako dalje. I one odlučuju našoj sudbini, a ne možete da im kažete iz teorije organizacije da odlučivanje ne može da odlučuje 250 ljudi. Ne može. Da je bilo koga iz te oblasti, teorije organizacijama, da ti ljudi koji se bave organizacijama očigledno isto se bave politikom. Mislim, oni bi trebalo da, recimo, fond da kaže predsjedniku, pa ne možete da odluči 250 ljudi, jer onda je to samo dizanje ruke. Nego mora da se tačno zna koliko ljudi. Sad ja to neću da učim nikoga. Koliko ljudi može da donosi odluku? I kad je efikasan sistem? Znači, da li će čovek koji vlada sa nama da se osloni na umne ljude i da ih probere najumnije i da bude tačno koliko je potrebno, ili će on sam da odlučuje zato što misli da je pametniji od svih tih koji bi mogli da mu pomogu. To sve mora da bude na svom mestu da bismo mi imali tu šansu da promenimo nešto. Jel, ne možete da promenite. To je neprijatelj je postavio sistem. Ne samo kod nas. Ne, uopšte, ovo što ja pričam, to nema veze sa Srbijom. To ima veze sa svim zemljama, svi parlamenti. I zato se kaže nemojte pričati o parlamentu. Zato što su svi, Evropski parlament, sve ostalo, oni su po simbolu ne pripadaju ljudskog rodu, nego pripadaju jezuitima, mislim, one koji rade ovo što rade po celoj planeti. Znači, rade na samouništenju ljudskog roda. Znači, oni su ti koji ne daju da se dođe i da se priča o vremenu u kome živimo. A da li nešto da promeni, kažete, ne može da promeni parlament, da li nešto može da promeni u ovo vreme kada se i priča, a to sam i pomenula na početku, o tom toliko potrebnom jedinstvu, slozi u ovom važnom istorijskom trenutku, da li nešto može da promeni narodni pokret za državu? Kako ste vi to shvatili, koji je pokrenuo predsjednik Srbije? Sad ste mi još više nasmijeli. Kako to doživljavate? Kako vi to vidite? Pa nema tu šta da se doživljava. Ovdje očigledno je u toku kupovina vremena. Sa tim ne može ništa da se uradi, osim da se u taj pokret prebaci kompletno na Srpska napredna stranka. Dakle, logično bi bilo da oni svi budu deo taj pokreta, a da
ako je moguće neko od onih koji nisu u pokretu i koji možda nisu aktivni, koji su van stranački orijentisani, možda nekog tu još uloviti. Ali u principu je moguće da taj pokret zadrži vlast, ali ako vođa pokreta neće biti u zvaničnom ovom delu, nego u pokretu, jer to nije isto biti predsjednik ili premijer ili biti vođa pokreta, jer ja znam dosta naših pokreta i sa njima sarađujem. Nemam ja ništa protiv ni sa tim pokretom da sarađujem. Znači, u principu je važno samo da li govorite istinu ili ne. Jer pazite, mi smo došli u takav sudbonosni trenutak da bi trebalo već da shvatimo šta je istina. Znači, mi posle svih mogućih laži, planetarnih, ovo je planeta, planeta rata, pa planeta laži, planeta mržnje, sve suprotno od onoga što bi trebalo bude. Mi pričamo o Bogu kao istini i ljubavi. I ne možete da nađete nigde ni istinu ni ljubav. Dakle, u principu je ovo, treba konačno da shvatimo. Ako to ne shvatimo, naravno, sve će se događati, ničim nećemo upravljati i sve će nam se događati. I to nam se sad događa. Nama, govorimo opet o celom ljudskom rodu, nama se sve događa, ničim ne upravljamo. I ovo sad što će oni sa tim napraviti, pa ništa neće uraditi. Dakle, definitivno ništa se neće promeniti posle toga. Možda će se jedino dogoditi da čovjek koji voli da vlada i dalje vlada na svoj način preko tog pokreta, jer će biti najmoćniji pokret sigurno, ali mislim da se tu ništa ne događa ni sa našim prosperitetom, ni sa odnosima na planeti, ni sa ishodom od koga svi sad zavisimo. Znači, taj rat koji je dominantan, to ne znači da on neće biti još širi nego što sad jeste, od njega zavisi ceo ljudski rod. Mislim, šta će nam se dalje događati, to ćemo tek da vidimo. Ne možemo mi tek tako da predvidimo događaje, jer ja vam kažem, sad recimo, ako bi ja svog Boga pitao, odnosno zamislio da ja imam svog Boga, ja mislim da se on ne bi uopšte brinuo za ovo što mi radimo. Zbog čega? Pa zašto mi mislimo da mi možemo Bogu da se obratimo i da sve će to da uradi? Svako od nas pojedinečno misli da Bog radi za nas. Mislim, to samo budala može zamisliti. Ali često se govori. Zato što postoje ti zakone koji se Bog pridržava. U principu je, znači, nema razloga da Bog nešto pomaže budalama i nema razloga da on tu nešto utiče kad je moguće samo da nas obnovi. Znači, kad ja kažem, zato što imate taj, znači, ako mi verujemo u Boga, on je svemoćan. Ako je on svemoćan, on pusti nas da radimo, da budemo najpametniji što je moguće, mi to nećemo da radimo, mi radimo protiv sebe, radimo na samouništenju, on samo napravi posle potopa, napravi novu kolekciju i idemo iz početka. Ali može se često čuti da je u ova teška prelomna vremena nekako da su ljudi koji pripadaju onoj pravo eliti, govorimo o mudrim, učenim ljudima, ljudima sa puno iskustva, da su nekako sa strane, da su van partijskih struktura, van vlasti, a da bi trebalo i njih uključiti. A ne možete ih uključiti bez zašto su pametni. Da pomognu na način na koji mogu. Da li vi, na primjer, vidite tu nešto? Suzana, ne možete vi pametnog čovjeka da uključite. Suština u tome je baš zašto on razmišlja. Neće on ući u sistem. Ja mislim da ima jako malo. Da su nemoćni, da ne bi moglo da promeni. On zna da ne može. Mislim, to on sa što su tome. Može ti sad recimo da negde se izložiš. Pa sada ti daju negde... Ja sam imao, bio sam kandidat za generala. Sam se razmišljao, sam sa svojim najbližima govorio. Pa šta je znači meni, ako bi bio general, ja bi sutra rekao ovo što mislim i već preko sutra ne bi bio. Razumete? To je sad što su tome. Ne možete joj promeniti sistem tako što vi mislite drugačije. Pa ko će da vas sledi? A drugo, ako ne zna niko za vas. A mislim, sad ste vi rekli ti ljudi koji su pametni. A i baš ovako, nekoga ko je pametan, pa toga da vidimo, ko je pametan, šta bi on rekao šta će da uradi? I da li je svestan da će moći i što ako postoji uopšte jedan, što se on ne pojavi pa kaže evo ja ću da vas vodim. Jer vi kad vidite te ljudi, niko tamo nije glup. Ja sam njih posmatrao samo ovo pred skupštinom, kad se okupio, pred skupštinom. Mene su tamo zvali, bio sam tamo u nekim, ne znam,
Save staraca, mislim šta mi sve nisu, nema stranke koja mi nije tražila. Ja sam imao vođe stranke koji dođe u stan, pa mi kažeš šta bi željeli od mene, pa ako hoću da se uključim. Ja nisam ni u jednoj stranci, ni u jednom pokretu i neću da budem, ali suština je u tome da ti ljudi koji su uslovno rečeno pametne, prvi oni su se školovani u istom sistemu. Znači, ti, sad mi, nekog psihologa, ja bih volio stvarno da upoznam tog autora knjige u kome se piše o duši. I volio bih da autor, taj ko uči psihologe tamo na fakultetu, da mi pokaže tu knjigu i da uporedimo, recimo, samo literaturu. A zašto? Zato što, eto, on bi trebao da bude. Taj ko uči psihologe, on treba da bude potencijalni taj koji bi mogao i ostale, što nas ne bi vodio takav čovjek. Ako on već može da uči generacije psihologa. Ako može, znači, uvijek postoje to. Ja ne bi volio filozofi, mislim, ti filozofi stvarno, na onaj način kako oni se ispoljavaju po meni, oni ne filosofiraju, nego filozofiraju. Znači, to je velika razlika. Mislim da ne bih pristao. Ali od naučnika, opet je pitanje iz koje nauke. Jako je važno koja je to nauka, jer mnoge nauke ne uče o životu. Znači, tamo tehničar radi te tehničke stvari. Ljudi, tamo, neko na umetnosti, tamo neki slikar, mislim, se plašim da on da brine mnogo o društvu, o zajednici, o politici i sve to. Znači, ima, to bi trebalo, znate kako, to se može uraditi. Ja sam doktorirao iz te oblasti upravljanja procesima. Vi možete da izaberete, da koristite recimo više kriterijumsko programiranje i da izaberete kadrove, raspoložive kadrove. U knjizi Ili nas neće biti sam čak rekao da to recimo premijer može da uradi. Ako imaš kvalitetnog premijera, odnosno predsjednika vlade, on je vladar, i tom predsjedniku vlade napraviš mozak organizacije, odnosno napraviš one koji bi mogli da mu pomognu i zna se tačno koliko to ljudi treba da bude, da pokrije kompletno svoje znanje sa tim uslovno rečeno savjetnicima, da imaš to, da on ima simulaciju države, što je lako uraditi. Jer pazite, sad se simuliraju utakmice da vi recimo vidite Ronalda Mesija kao da je pred vama, mislim, savršeno. Pa zašto? Jer to ne može država da skupi dovoljno para da naprave simulaciju. Znači, ništa skuplje ne bi bilo nego jedna simulacija UEFA, ništa skuplje za državu. I da napravi da kad uđe premijer u svoju kancelariju ima recimo na svom zidu simuliranu Srbiju i da klikne ovdje mu se nalazi taj i da zna sve o njemu i gde je danas i kako može da razgovara sa njima, može da shvati da li je dobro izabrao tog direktora, mislim, sve može da ima u simulaciji. I sad vi zamislite recimo u toj priči da vi višekriterijumskim programiranjem izaberete najbolje kadrove, a ne da vas stalno neko pita kako si mogao toga izabereš za ministra odbrane kad on nije bio ni vojnik. Kako možeš da izabereš čovjeka, kakav si ti ministar odbrane kad ne znaš ni šta je vojska? Kako ti nije sramota da budeš ministar odbrane? Kako ovog drugog ministra, i oni samo kruže ovako kao za vreme Tita, mi smo to sve vidjeli, to je sve viđeno. Ne može da bude ministar koji nije najpametniji u toj branši i najkvalitetniji i najodgovorniji. Znači, ministar može da bude samo onaj ko tu oblast najbolje poznaje. Jedan ministar ne bi mogao da bude ministar po tom kriterijumu. Dakle, vama treba računar da izabere najkvalitetnije kadrove, samo ubacite podatke. Šta je završio, koje škole je završio, s kojim uspehom, šta je sve to uradio i kompjuter vam izlista sve. I ko treba da bude načelnik generalštaba i ko treba da bude predsednik, sve to može kompjuter da uradi. I veštačka inteligencija to može da nam obezbedi. Ali naravno političari će raditi i dalje svoj posao. Neće dozvoliti da se ništa objektivno uradi. Neće dozvoliti da se ponderiše sistem. Jer pazite, ako je neko završio pravni fakultet, on nije meni ni blizu. Znači, ne može da zna koliko. Ja samo sa Vojnom akademijom sve više od njega znam. Znači, pravni fakultet,
U odnosu na, na Akademiju protivvazdušne odbrane ni blizu mi nije. A poslije toga da ne pričamo o daljem, poslije diplomskim studijama i ostalim, i sa iskustvima i svim ostalim stvarima. Koliko trebaš da porasteš u vojsci da dođeš do, do čina generala i koliko možeš da znaš kad si završio fakultet i izašao odmah u život, a nisi ni jednu funkciju prošao. Pričamo o životu u kome se mi nalazimo i gdje mi očekujemo da će biti bolje. Ne može da bude bolje. Ne mogu ni ovi nesretnici koji bi željeli da menjaju ako nemaju dovoljno znanja, ako nisu autoritet, ako, ako nisu ličnost onog koja zaslužuje, to ne može niko i ne treba na nas vode takvi ljudi koji su samo ambiciozni da promene, a ne znaju kako to da urade. Ili ne znaju da je to nemoguće, ili ne znaju koliko je moćan neprijatelj, ili ne znaju šta, šta okupator sve može dalje da radi i šta mu može uraditi. Jer ovo okupatoru, kad nekoga vidite nevinog u zatvoru, to je okupator uradio. On je dao mig, ovo je smeta. Mislim, nemojte ovaj toga. Pokapcit će sve što, što nešto mogu da možda potencijalno urade. Da pomenemo i te naše prijatelje u svetu, odnosno da li ih imamo i ko su oni, da li je to Rusija. Imaju i oni koji kažu da se i Rusija rukovodi isključivo svojim interesima i da na nju ne možemo da računamo baš uvek. Da li možemo sami, da li treba i dalje da balansiramo ili, kao što sam pomenula, na početku je naš brod već krenuo u nekom pravcu. Kako vama to izgleda? Ima oni koji pričaju da smo već... Prvo, meni je smešno kad neko balansira, a ne zna da balansira. Mislim, mi ne, to mi što radimo, to se ne zove balansiranje. I, i smešno je. Znači, ti ne možeš na taj način to da radiš tako naivno. Mislim, može, trebaš ti da ideš po žici, ali to je veliki problem jer možeš da padneš. Mislim, sad, ako, ako misliš da si ekvilibrista, svaka ti čast, ali u svakom slučaju to nije taj svet. Šta drugo, treba što da se tiče, onda? Što se tiče sveta, mnogo dobrih ljudi ima u svetu. Znači, u ovoj planeti, to je Gaussova kriva. 80% ljudi na ovoj planeti je sigurno normalno. 80% ljudi koji ne mogu iz nekog razloga, na primjer da, da sačuvaju svoju fotelju, ne mogu da, da nas podrže. Ne mogu. Poneko uspe da isklizne i napiše poneku knjigu, ja sam te knjige čitao, sjajnih ljudi ima i onda oni napišu da smo mi u pravu, da, da je sve to bilo ovaj, nesreće ljudskog roda, ne samo i da, da nije to trebalo da nam se dogodi i sve to stvari. Mi moramo da budemo to što jesmo i zato i plaćamo tu cenu. Ne, nije uopšte to problem biti Srbin. Velike stvari ako taj Srbin shvati da ima dušu i da, da čuva svoju dušu. I dalje treba tako da radimo. Što se tiče ovaj, Rusa, ne, mi ni od koga ne treba da očekujemo da će on raditi za naše interese. Znači, svako radi za svoje interese. Rusi i Srbi su isti narod. Dakle, vi ne možete sad recimo da očekujete ništa više od Rusa nego što rade. Rusi su bili u mnogo goroj situaciji ranije, recimo kada smo mi napadnuti, oni nisu mogli da nam pomognu ni rečima. Ono kada je bio Gorbačov, pa Jeljci, znači to su ljudi koji, koji su nam mnogo štete naneli, samo da što nisu imali moć. Nisu imali dovoljno moći da kažu, čak i kad ne, mi ne znamo da li je Gorbačov protiv Srba i ne znamo da li je Jeljcin protiv Srba, ali su, je ishod bio tak antisrpski. I mi smo postradali, a da su nas Rusi, tako mi moramo da, da kažemo, posmatrali. A sada, kako znači, je sada situacija? A sada je situacija, mislim, sve je providno, mislim, vrlo otvoreno oni govore o tome. Ne možemo mi da radimo za vas ako vi nećete da radite za sebe, to je istina. I ako mi recimo potpišemo nešto protiv sebe, oni ne mogu da kažu nemojte da pišete, da potpisujete, to, ne, ne, to nije njihovo. Ali je velika stvar što mogu da nas zaštite, mogu i više nego ikad do sad, to je jako važno za nas, ali ne treba, bolje da nas, da nas ne čuvaju, jer ta faza je opasna. Ako bi nas čuvali fizički, što bi rekli, ako bi nas čuvali tako što mi kažemo, aj, dođite, molim vas, mi ne možemo ništa, sad vi njih raketirajte jer su oni nas raketirali, tako to sve, sve to glupo, to ne treba raditi, to ne treba od njih očekivati, oni to ne treba da rade. U principu je važno da,
da shvatimo da će oni uraditi najviše što mogu, jer smo mi njima pomagali kroz celu istoriju i oni su pomagali nama kroz celu istoriju. A kad kažem da su Srbi isti narod, to ljudi moraju da shvate. Mi imamo isti jezik i isto pismo. To ko ne razume da je isti jezik i isto pismo, da je to jedan narod, on ima jako veliki problem. On ne zna onda istinu. On ne zna šta znači narod. Mi smo, znači, ajde sad, kad moram tako da odgovorim, naši naučnici su učestvovali u jednom od istraživanja, u istraživanju humanog genoma, u kome je ustanovio da je najstariji gen iz Podunavlja, i to ovdje otprilike gdje je Vinča i Lepenski vir. Najstariji gen je odatle. A Anatolij Krosov je na neki način, neću da kažem direktno, ali na neki način, budući da je on Amerikanac ruskog porekla, dokazao da su haplotipi, to znači kretanje tih ljudi sa tog prostora, jer vi kad odete na novi prostor, već dobite još jedan broj u haplotipu. Znači i sve što si dalje, dobiješ sljedeće brojeve, i tako da se lako može ustanoviti i odakle se kretao taj rod i gdje se je bio. Znači mi smo po haplotipu isti narod. I on je čak pisao u svojim knjigama da je pre 3.500 godine da su ljudi sa tog prostora, jedan deo naravno ostao, to smo mi, a drugi narod je otišao u Rusku Niziju, i to je jako važno da se shvati. Znači pre 3.500 godina deo tog naroda koji je imao, ajde se kaže, taj prvi, najstariji gen, je otišao u Rusku Niziju. I sad iz Ruske Nizije je otišao deo toga u Severnu Indiju, i ono što bi morali ljudi da znaju, ne može da budeš Srbina da to ne znaš. Kako je moguće da recimo se jezik sanskrt ili sanskrit, kako ga zovu, u toj meri poklapa sa srpskim jezikom? Kako je to moguće? Ali to je napisala recimo unuka Rabindranata Tagore, koja je doktor nauka, i ona je napisala knjigu o tome, jer pazite, mi nismo, znači Srbi nisu bili tamo, je li tako? A onda nisu ni Induci bili ovdje. Isto je to tačno, istorijski. Ali je činjenica da oni imaju taj jezik i da je Bengali jezik najbliži srpskom jeziku. A sad vi kad idete dalje kroz to, onda vidite da su se kretali dalje. To znači ti ljudi sa ovog prostora su se i dalje kretali. I zato je zanimljivo da Iranci govore toliko reči koje su istovremeno i srpske reči. Da mnogo reči, to je skoro 20 do 25% reči je identično. Da mi imamo decu koje se sretnu se, Iranci recimo i Srbi, čude se kako je moguće da se toliko razumeju. Pa onda Iračani, pa da ne pričamo ovamo. E sad to možete preko Milenka Nikolića da saznate tačan istorijat, gdje smo sve bili, kako smo se kretali, ali to je, evo, u ovoj celoj priči, znači mi imamo jako mnogo njih koji nas podržavaju. Zamisli to i Sirijci koliko su sa nama srodni i šta im rade, ili recimo ovi koje stalno proganjaju Turci, a da pritom ne znaju koliko su srodni sa njima i koliko su Turci srodni sa Srbima i koliko ima Srba u Turskoj. I sad da ne pričam, imao sam ta sva iskustva, imao sam prilike i da razgovaram sa nekim, mi uopšte ne znamo koliko recimo Srba ima samo u Istanbulu. I koliko recimo, zanimljivo ovo mi kažemo, 500 godina smo bili po Turcima, onda dođe jedan od turskih ambasadora i kaže, šta pričate, pa srpski jezik se sve vreme govorio na dvoru kod nas, i vaša deca su bili veziri i praktično vladari na neki način na tom prostoru. Dakle, kada odgovaram na pitanje to da li mi imamo prijatelje, mnogo više nego što možemo da očekujemo, oni kojima nije izbrisana istorija u međuvremenu, će nas između ostalog podržavati makar duševno, tako, a drugi, ti koji znaju, oni mogu da i napišu nešto i da nas podrže, a inače ono što je najvažnije, ne može niko da izbriše u ljudskom telu dušu koja je svuda ista,
i koja se na isti način vraća izvoru i zapravo mi to sve znamo i svi to znaju. Znači svaki čovjek na planeti, kada mu kažu istinitu informaciju šta se sve događalo, recimo sa Srbima, on je naš. On misli isto ko mi, on osjeća isto ko mi i mi nemamo uopšte taj problem. Mi imamo problem sad ovaj formalni problem, znači nama se to događa, mi ne možemo pobegnemo od sebe, mi smo tu gde jesmo, na opasnom smo mestu, jer pazite, ovo recimo, jedna rečenica mi izaziva asocijaciju za drugom. Ko se setio da podeli svet tako da je podelio na istok i zapad? I ko se setio da reka Drina deli ovu planetu na istok i zapad? Ko se to prvi setio? Pa kako moguće da imamo sve te probleme istok na zapadu, zapad na istoku, pa onda na nezgodnom mestu, na rajskom mestu, gde svi žele da budu tu? Naša Srbija, a kad bi Srbin znao šta je Srbina, Srbin mora da zna da on živi zapravo u raju, da ga nije zagadio toliko, da nije sve uradio zajedno sa neprijateljima. Mi smo sve uništili u svojoj Srbiji, i vodu, i vazduh, i tlo, i sve, a sve smo prihvatili ono što ne treba da radi. Ja mislim, kada mi preteknemo, a hoćemo, zato sam napisao tu knjigu Srbi osuđeni na pobedu, kada mi preteknemo, mi možemo da napravimo raj, da bude sve to čisto. I za početak bi počeo iz te fizičke sfere da očistimo sve reke, da očistimo sve što možemo. Oni su nam zagađivali i čak i eto i atomskim tim, da kažemo, osiromašenim uranijumom, sve što su mogli, vakcinama, sa svim što su mogli da urade, oni su to već određivali. Ali normalan čovjek neće ništa od toga da prihvate. I drugo, mi imamo fantastične doktore, recimo poznam čak i jednog doktora koji radi, evo reći ću mu ime i prezime, Aleksandar Milutinović, on čisti reke kad god je na odmoru, on ode pa čisti, skupi ljude i čisti reku. Mislim, zašto to ne bi uradila i država, zašto ne bismo očistili recimo reke i zašto neprijatelju dajemo naše vode, zašto Coca-Cola koristi našu vodu i tako. Mislim, zaista veliki greh su napravili petooktobarci i ovi posle toga. Mi bismo morali kao prvo, ako stanemo na noge, ja mislim da nema razloga da se to ne dogodi, da napravimo najkvalitetnije moguće i vodu i vazduh i hranu i da kod nas dolaze kao uglednu zemlju, da se ljudi oduševljavaju sa tim šta mi možemo da im ponudimo. Mi imamo izvanredne majke, imamo mladež i lepu i samo treba da ih još malo doteramo, što bi rekli, što se tiče informacije, jer informacije su presudne, da uradimo nešto sa njima i onda mi da im pokažemo kako se to radi. Kako može da bude zdrava hrana, pa da oni od nas, da im mi izvozimo, ne kažemo, sad se mi imamo probleme sa mlekom, sa kravama, nemamo dovoljno životinja, nemamo dovoljno biljaka, ništa nemamo dovoljno, a sve to možemo da imamo, jer smo bukvalno jako, jako potencijalno moćni u svakoj dimenziji. Ali ipak da se vratimo malo na trenutak Rusiji, upravo zbog ovog aktuelnog trenutka kada su pritisci na Srbiju da uvede sankcije Rusiji, mogli smo čuti od jednog ministra iz vladajuće koalicije da bi to trebalo Srbija da uradi. Da li to Srbija treba da uradi? Da li bi tada izgubila Rusiju kao prijatelja, kako kažete, prijatelja? I da li je to zapravo bio probni balon? Šta vi mislite? Vi ste napisali nedavno tekst poraz Rusije bio da, kraj i Rusije kraj Rusije je kraj Srbije. Zašto? Pa zato što ja prvo mislim da neće doći do kraja Rusije, ali tačno, ako bi Rusi izgubili, onda bi njih prvo uništili. Znači, uništili bi zato što oni žele to da urade. Mislim na Zapad, ako Zapad pobedi u tom ratu, on će nastaviti da uništava. Njima je važno da se domognu tog blaga, ono što je ostalo tamo, ili tih
preostalih resursa, to oni otvoreno govore i onda bi imali, jer već stvaraju sve uslove da svi mrze Ruse. Ta rusofobija je došla do Ujedinjenih nacija. Rusija sad traži u Savetu bezbednosti da govore o rusofobiji. Znači, Nemci su pre neki dan tenk dovezli tamo i sad ga kite Nemci, jadni, oni kite ga u operaciji rusofobije tamo. Oni do te mere su zli, mislim, kad moram to da kažem. Da taj narod sve vreme indoktriniraju da bi bili protiv Rusa. Rusi ne smeju da izgubi rat. Oni ako ga izgube, oni su završili. Ako Rusi izgube rat, ovi samo jedva čekaju to. Onda je završen naš prostor. Nemamo mi više ništa sa tim. Oni smo, mi smo za njih mali Rusi. Dakle, oni će jednostavno da odrade tu Srbiju, inače su sve vreme to radili. Sve vreme oni, uništavanje Srbije je sve vreme. Nije se nijednog momenta zaustavilo i samo se preobličava. Dakle, vi u stvari vidite da su oni Srbe stavili na nišan i da oni to neprestano rade. Ja recimo znam da i za Lužičke Srbe i za Žumeračke Srbe niko njih više ne spominje. Ali u svakom slučaju, sve vreme je antisrpski taj prostor. Pa samim tim, ako vi uvedete, kao što su sad Ukrajinci, kažu, imaju LGBT jedinicu, vama normalno homoseksualci imaju svoju jedinicu. Je to normalno? Neću vas da pitam. Postavljam retoričko pitanje. Da li je to normalno? I sad ti recimo ovamo isto, ako hoćeš da oponašaš to da bi se prilagodio Zapadu i da bi oni nas, da nas ne diraju i da mi smo kao, bit ćemo mi Zapad. Kakav ćemo mi Zapad biti? Mi ne možemo nikad da budemo Zapad. Ma ne možeš ti sad nas da prepodobiš, mi onda smo zaboravili da postoji genetski kod. Zaboravili smo da postoji duša, da postoji, ajde kažem, i kosmički kod i šta je to sekundarna duša, zaboravili smo onda šta je to primarna ćelija, ništa ne znamo. Kako smo mi to zamislili da mi budemo u Evropskoj uniji kad nismo njihovi? Mi nikad nećemo biti njihovi, oni to jako dobro znaju i zato žele da mi nestanemo. I onda će, ako Rusi nestanu, ali Boga mi će bi im bilo teško to da rade, jer ja ne znam ko može da pobedi Ruse. Na ovoj planeti ne znam ko to može da uradi. Što god budu više pritiskali, imaće sve naoružanije Ruse. Imaće sve moćnije Ruse koji sve više hoće da se odbrane. Dakle, to je nemoguća misija Zapada. Oni to ne mogu da urade. Ali zato vam kažem, od toga šta će se tamo dogoditi jako zavisi naša sudbina. Jer definitivno sve što se bude negativno dogodilo Rusima, dogodit će se i Srbima, jer oni smatraju da smo mi njihovo pretpolje, da mi sarađujemo s Rusima. Da mi uvedemo sankcije Rusima, to je samo jedna bruka više. Mi sve vreme sad radimo protiv Rusa. Mi ništa, od kada su došli ovi petooktobarci, mi smo sve vreme antiruski raspoloženi. Zašto Rusi nisu mogli, ako već se završio rat na našem prostoru, zašto Rusi nisu mogli da ostvore veći uticaj na prostor? Njima je jako stalo da imaju uticaj na ovaj prostor, posebno na narod koji je isti, njihov narod. Znači, oni su mogli preko svojih institucija da ugrade više institucije. Pa bilo je jako zanimljivih ponuda, recimo da imaju svoju televiziju ovde, da onaj centar u Nišu ima veći značaj. Ko je nam pomagao kada je bila najveća poplava tamo u Obrenovcu? Ko je pomagao? Odakle su bili ti ljudi? Ko je spasavao ljude u Obrenovcu? Mislim, sad šta treba pričamo? Da, s druge strane će reći, naša ekonomija više okrenuta zapadu, tu su neki ekonomski interesi, napredak zemlje u ekonomskom smislu. Svako radi svoj posao. Pošto nije uopšte to problem što se događa. Ja vam iskreno kažem, neće pobediti Ruse, a onda ćemo i mi opstati. A ovo, da li treba uvedemo sankcije? Pa oni, ako mi njima uvedemo sankcije, onda će se to dogoditi tako što ne možemo ništa drugo da uradimo. A to ne može Rus onda da ne shvati. Razumijem, oni sve vreme prate. Pa nisu oni Eskimi.
Oni sve znaju što se događa i znaju ko nam je u vlasti i ko je postavio tu vlast i koje zadatke dobija i ko je šta uradio i kako smo okupirani i koje su sve institucije kod nas, čije su institucije, za koga se oni znaju. I zašto baš sada ovoliki pritisci sa svih strana na Srbiju, ne samo kada reč o sankcijama, nego i kada reč o Kosovu i Metohiji? Zašto ništa normalnije od toga nema. Nema je prilika. Njima je velika prilika da iskoriste možda poslednje mogućnosti. Oni ako izgubio ovaj rat, oni su završili i sa uticajem na srpski prostor. Oni ako izgube, što će se najvjerojatnije dogoditi, izgube ovaj rat, oni nemaju šta da traže na Balkanu. Oni moraju da pokupe svoju bazu Bond Steel. Moraju da odu odatle. Da li to onda znači da mislim da će da napuste rat, taj prostor? Da ne postoji druga opcija, nego da će NATO praktično... Oni moraju da odu odatle. Znači, oni ako izgube, oni nemaju šta tu da traže, jer će u tom sporazumu, ili kako se zove, zovu to Nova Jalta. Nova Jalta, u Novoj Jalti će pisati koje su nove granice, koje zemlje, koja uređenja, gde će biti NATO, gde će biti oni koji su izgubili. Pisat će i ako izgube Rusi, isto će u toj Novoj Jalti to biti. Ali ono što je njima problem, što će ta Nova Jalta najvjerojatnije da bude ove godine, 2023. Ne verujem 2024. Znači 2023. To kod nas nema mnogo još vremena. Šta vam... Znači morat će da se potpiše. Mi ćemo imati i novi ustav i nove granice. Kakve? Pa ne znam ja to. Oni će se odlučivati. A kako znate da će ove godine biti završene? Pa znam zašto je to istorijski, tačno se zna, istorijski se znalo da će biti i ovaj rat, istorijski se zna i da će biti promjena ustava ove godine, sve to... Se to u piše kom pravcu? Mislite da će Kosovo izaći iz preambule, da će biti izbrisano? Ja bih voleo, mislim, zaista, jednom sam uspeo to da Todor Vulić bude gost na Balkan Info, oni su me pitali koga bih ja, on je sjajan i pisac i naučnik i sve to, onda sam ja uspeo da dođe, ali on je posle toga rekao više neće da ide na televiziju. Ali u tog slučaju ne znam da li bi on pristao, ali on je pisao o tome u svojim knjigama. On nije napisao jedno, više knjiga je napisao o istorijskim ciklusima i sve je dokazao. I kako će se završiti rat ove godine? Pa trebalo bi da se završi ove godine, jer ti ciklusi su otprilike sa odstupanjem jedne godine. Znači, ne može da bude, jer onda ne bi bio ciklus, mislim, ne može da bude više godina odstupanje, nego je otprilike, ako je ciklus 76, onda je 76 kroz 77. Znači, odstupanje bude najviše jedna godina. Ko će pobediti? U tom ratu? Da. Pa svoje vreme pričamo o tome. Pa dobro, ponovite još jednom, evo da čujemo vaše mišljenje. Pa znam ko ne sme da izgubi, znači, zato što on, taj ko ne sme izgubi, on mora da pobedi, znači, nema teša. Pa zašto su Srbi osuđeni na pobedu? Oni ne moraju da učestvuju u tome. Zato sve ovo priča, možda to izgleda jako mistično ljudima, još posebno ako slušaju pukovnika, pa onda kaže kakav je to pukovnik, on neće ni da ratuje, misliš sve to. Ne, moje znanje proističe iz brojnih knjiga. Ja u svakoj knjizi koju objavim imam najmanje 100 knjiga u literaturi. Ova knjiga koja sad treba da izađe je 137. 137 knjige da bi ponudio narodu jednu istinu, recimo, o duši i da oni, recimo, ne moraju da pročitaju 137 knjiga. Jer nemamo vremena da imamo vremena, što kaže Serž Moskovici. Mi nemamo vremena. I šta još u toj knjizi koju, dok ste stigli sa njom, kada će izaći štampe, šta možete još da kažete o toj knjizi u kojoj govorite o 10 kodova duše? Tako je. Ono što je meni važno da se zna prvo, recimo, ako ona je sad na jezičkoj redakciji, došao sam do 150. stranice, danas nastavljam jezički, dakle to radim sa jednim sjajnim stručnjakom za jezik i onda posle toga će biti još jedan prelaz i praktično moguće da do kraja nedelje predam tu knjigu,
A šta je važno, oci, mora prvo da vam kažem da te kodove duše, moram spomenem opet jednog čovjeka u principu, izbjegavam imena, ali recimo u ovom slučaju je potrebno. Dragan Kaluđerović je napisao više knjiga. Jedan od tih kodova, ja sam ga tako nazvao, mislim da je on u tim svojim knjigama o tome pričao, ali nije tako nazvao. Jedan je naša umreženost, i to energetska, emocionalno-misalna umreženost. Mi smo svi umreženi. I jako je važno za to da ljudi shvate šta znači biti umrežen sa svima. Zato što vi zapravo u toj mreži saopštavate energiju i oduzimate energiju čak i najdražim licima. I ja mislim da je to jako važno. Zato što mnogi ljudi znaju, recimo kaže mamin sina, očeva kći i te stvari, a ne znaju koliko je to moćna veza i zašto je ona moćna. I zašto je moguće da neko kad uđe u brak, u neku vezu, može da pokupi, recimo ćerka pokupi energiju oca, a majka energiju, a sin energiju majke. Znači, to je po meni jako važno da se zna, ali ovo će biti prilika da ljudi nauče i takav fenomen. Taj čovjek je bio glavni konstruktor Concorde, ako ne i jedan od njih, ali mislim da je bio glavni konstruktor. I onda su se događali neki fenomeni zakoniti u njegovoj porodici Kaluđerović i porodici Maksimović, i on napusti projekat i sve to ostavi i onda napiše te brošurice, ja moram tako da kažem, znači pošto nisu obimne, i za koje su recenzenti rekli da je to ili za Nobelovu nagradu ili za lomaču. Eto, tome sam pisao. Vaš sajt nosi naziv Snaga misli. Da. Zbog čega snaga misli? Na šta ste mislili pri tome? Možete li da objasnite? Hvala malo? I koliko smo svesni te svoje snage i kako, da li je koristimo, da, i zašto? Zaista hvala za to pitanje. Znate zašto? Prvo, na neki način kad sam ušao u tu oblast o mislima, ja sam prvo samo o mislima. Znao sam da će se zloupotrebiti mozak. Jer 10 godina ili posljednja decenija 20. veka je zapravo posvećena istraživanju mozga. A kako sam iz ove oblasti ratovanja, sam znao sve što se istraži, to se zloupotrebi, i obično prvo daju tu privilegiju vojsci da je zlopotrebljava. I onda, pošto šta radi mozak, misli, i onda je to počelo o mislima. Da bi posle nekog vremena sam zaključio, pisao sam o moći misli, to je recimo dok misli stvari kosmos, i onda sam zapravo shvatio da mi fala tu emocije. Ne može da bude misao bez emocije, one se prožimaju. I onda sam to malo proširio. A onda sam u stvari ukapirao da je duša sastavljena od emocija, to je u psihiji, i misli u umu. I onda samo oni čine dušu zajedno. I da mi zapravo imamo podsisteme u našem organizmu koje su značajni. I onda je taj moj sajt je tada već nazvan praktično moć misli, ili ajde kažem snaga misli. Sajt se zove inače najprostije svetozarradisić.com. I sad je, zašto je to važno? Misao je najmoćnija. Misao je nosilac informacije. I to mi učimo u školi, a pritom nismo osvestili. Mi kad kažemo na kraju misli se stavlja tačka, to u književnosti slučajno, na kraju svake misli se stavlja tačka. Onda mi nismo osvestili, ne znamo šta je to ta misao. Misao znači svaka ta informacija praktično, koja na kraju ima tačku, a informacije se sastoju od znakova, odnosno od slova i od zvuka. I praktično, ovo sad mi što govorimo, to je zvučno, ali svaka reč se sastoji isto tako od znaka i
simbola, od zvuka. I onda kad vi imate samo jednu reč, onda svako slovo ima svoju frekvenciju, sve su različite. I zato pišem između ostalog o kodovi duše da ima jedno od kodova duše. Dakle, nije svejedno da li se zovete Suzana ili Svetozar. Uopšte nije svejedno. Izuzetno utiče i kad vi mislite svoje ime, to već utiče na vaš život. A kamoli kad vas već neko i zove po imenu. Sve to Spasoje Vlajić u svojim knjigama objasnio. Znači sve svetlosna formula i svesna formula, sve sam ja napisao. Da bi mogao da približim ljudima šta je to. Misli su toliko moćne da su one opasne. U knjizi Misli, misljivim informacijama, rekao sam da mi pomoću misli možemo da uništimo sebe i da možemo da se iscelimo. Kako? Pa eto, čak sam i metodu napravio. Ako vi mislite loše o sebi, na primjer, ako mislite da ste bolesti, vi ćete se razboleti. Nema šanse da budete zdravi. Čak sam rekao šta je razlika između negativne i pozitivne reči ili misli. Ako kažete ja sam zdrav, to je pozitivno. Ako kažete ja nisam bolestan, to je negativno. Zašto? Zato što je podsvest glupa. Ona će primiti tu informaciju i imat će tu reč, negativnu reč o bolest i radit će na bolesti, što bi rekao Joseph Murphy, moć podsvesti, i ona će vas uništiti. Ako znate da proberete samo pozitivne reči, onda dolazite u jedan ciklus koji je fenomenal i o kome je pričao naš otac Tadej, a to je kakve su ti misli, takav ti život. Dakle, vodite računa o tome šta mislite, vodite računa šta govorite, vodite računa kako se ponašate, vodite računa od ponašanja zavisi navika, ono što ti pređe u naviku, to formira tvoj karakter, a od karaktera zavisi život. Kakve su ti misli, takav ti je život. Pazi šta radiš, pazi šta misliš. I to je u suštini moć misli, opasna je koliko je moćna. Koliko to ima veze i sa onim o čemu je i govorio i mislio i istraživao Tesla, vi govorite i o frekvencijama, o talasima, o tome na kojim talasima funkcioniše i naš mozak i naša svest, naš um. Šta o tome možete reći? Koliko vaša majka, ako se ne varam, je devojačko prezime Tesla. Da li to ima veze sa porodicom Tesla iz koje je pa nisam siguran da tako ima veze. ima veze u ovom smislu što su Tesle od Orlovića nastali, znači Orlovića Pavla, čuvenog zastavnika plemića iz Kosovske bitke, pa su onda otišli u Staru Hercegovinu. Ima tu cela priča kako ko je preživeo i kako su došli do Like, a jeste moja majka iz, uslovno rečeno, iz Like, znači pošto su Plitvička jezera na kilometar od njenog mesta. Dosta o tome znam, ali to je nevažno. Nikola Tesla je znao mnogo više nego što mi znamo. I verujte da mi je to bio jedan od zadataka koji nisam uspeo. Ja sam išao kod direktora muzeja Nikola Tesla želeći da na neki način vojska sarađuje sa njima, da mi damo jedan tim, vojni tim, da istražuje muzeju Nikola Tesla i da mi praktično preuzmemo njegove znanje. I nije normalno da mi recimo u 21. veku znamo manje nego Nikola Tesla. Znači ako imamo sve njegove dokumenta, sve ono što je napisao i sve arhivirano u muzeju Nikola Tesla, a da se nismo organizovali da naš školski sistem, naravno preko tih ljudi koji znaju tu oblast, dobije prave udžbenike i da mi stvaramo Nikole Tesle, Pupine, Ruđere, Boškoviće i Milankoviće i ostalo. To smo mogli se da uradimo. To je opet pitanje zašto naša vlast tako ne može da se organizuje. Nikola Tesla je poznavao kosmos. Poznavanje kosmosa podrazumije poznavanje kosmičkih zakona. Mislim da ih je jako poštovao, da je to sve uradio, pa i te frekvencije i rezonance i sve to, i on sve vreme radio sa tim. On je samo to još praktično uradio. Znao je tačno kako
koliko je moćna misao, govorio je o telepatiji, govorio o tome da gde god mu je majka, da on zna što ona misli i tako. To su neke stvari koje je trebalo školski sistem da usvoji. A ja sam to opet pisao među kodovima duše baš u tome šta znači telepatija, recimo prekognicija i uopšte neke fenomeni koji spadaju u takozvanu parapsihologiju, a bruka je za ceo ljudski rod. Ako postoji u parapsihologiji neki fenomeni koji su naučno dokazani, a da ne pređu u svetlost, jer vi zapravo uvek radite, kada istražujete nešto, nećete istraživati poznato, nego istražite područje nepoznatog. A kada to osvetlite i osvestite, prebacite u nauku. Znači, što znači da onaj fenomen koji je bio dojuče parapsihološki, kad se osvetli, on mora da pređe u psihologiju. E pa to se ne događa. Nikola Tesla tu bio daleko ispred nas. I mislim da je on toliko bio ispred da je shvatio i to da bi bilo pogubno da se sve zna što on zna. Jer su zli ljudi bili, pa i on ima dosta problema oko toga šta je uradio, šta su proglašavali. Sad recimo neko priča o Nikoli Tesli i zemljotresima, mislim tim stvarima. Da, on je, šta on je stalno aktualno. Imate recimo sistem HARP koji je napravljen po njegovom, praktično po njegovim idejima, ali to je zloupotrebljen sistem. Znači, Island je to uradio da bi pred smrt se pokajao i rekao je da učinio toliko zlo da će završiti u paklu. Mislim, tako da mi imamo te fenomene. Pa naravno je moguće izazvati, čim izazovete vibraciju, pa uzmite samo recimo stroj vojnika može da sruši most. Samo treba da uskladi gorak i da izazove rezonancu i da se sruši most. Mislim, ali zemljotres ovaj u Turskoj, ma sve o tome se može. Dosta ne, govori. Pa vidi, sve ostalo mislim, ja to ne znam. Znači, ja ne znam šta se dogodilo tamo. Ali moguće je napraviti ali znam oružje. Da je moguće. Ja sad govorim, znači, teorijski je moguće. I nije uopšte problem. Kad je neko anti-Rusi ili rusofob, on onda kaže, pa to su Rusi već ko zna od kad mogli da urede. Pazi, on ne kaže da su Rusi uradili, ali kaže da su to Rusi mogli da urade još kada. I kome šta pripalo, i sad opet dođemo u jezuitsko-masonsko-rozenkrojcersku priču u kome je došlo do podele, pa Rusima ovo pripada, Amerikancima ovo pripada, znači Nemcima ovo što znam. I u stvari dolaziš u situaciju da neko ozbiljan ne može to ni da izgovori, jer ne može da zna šta je od toga, ali da znamo da je zlo savršeno i da ja bolje da ne govorim šta mislim o tim ljudima, šta mislim o očiglednim psihopatama. Mi imamo toliko psihopata očiglednih kao vladara ili kao predsednika država da je to strašno. Mislim, zaista smo u teškoj situaciji ceo ljudski rod, mislim, baš tako. Ali to mora tako da ide. Jer vidite, ako je negativan proces u kome se nalazimo, a negativan je očigledno. Jer vi ako vidite dete ispred sebe, vidite devojku koja se napumpala, mislim, ne zna se šta nije na sebi izmenila, a pritom je bila jako lepa. I sad ti se pitaš šta ona to radi. I onda trebaš da pročitaš knjigu koja se zove Ženski mozak da bi razumeo. Znači, ja sam i to, citirao sam knjigu Ženski mozak. Znači, ima muški i ženski mozak, ali moguće da mi i to ne znamo. Ali vi ako imate pred sebe čovjeka koji se išarao do kraja, više nema šta na njemu da se išara, i on ima talisman na sebi, a ništa ne zna o talismanima. Ja bih volio kad bi meni neko pustio, na primjer, u nekoj gimnaziji, stalno nešto vapim na tim predavanjima, jednu učionicu da mi daju, jednu da govorim o mislima, jednu da govorim o jeziku, jednu da govorim o pismu, jednu da govorim o duši, jednu da govorim, recimo, o tetovaži i o talismanima, šta znam. Ja volio bih to da uradim. Ali pazite, vi onda kad to uradite, već ste neku generaciju, makar ste spasili onu decu koja se još nije istetovirala, izbušila. Nešto ste uradili, ali oni ne, koji su to direktori? To su sistemci kojima oni nemaju hrabrosti da te pozovu.
Oni nemaju hrabrosti da kažu Svetozar, na primjer, ako sam se ja obratio fakultetu za psihologiju, oni nemaju hrabrosti da me pozove, kaže, dođi Svetozar, i onda zaključi u razgovoru sa mnom da ja nisam normalan. Misli, šta on hoće? Šta bi on nama to predavao? Mi to sve znamo. A on je tamo negdje zaluđenik nekih priča o teoriji zavere, šta on sve to priča. Znači, to bi on mogao da u razgovoru sa mnom, ako jeste u toj oblasti dovoljno obrazovan, da zaključi da sam ja u redu. Što ne bi to uradio? Zašto ne bi jedan od direktora gimnazija godinama i spominjem, jedan da se pojavi, neka bude moja gimnazija u Vršcu, neka bude neka beogradska gimnazija da mi daju jednu učionicu, da razgovaraju sa mnom pre toga, ja ću im sve da reći. Meni nisu dali u Staroj Pazovi da održim predavanje o sektama. I sa kojim obrazloženjem? Kako obrazlažu? No to šta, to je ponudio jedan sjajan mladi čovjek koji se plaši sekti i čuje da ima u Staroj Pazovi i sve to. I on mene pozove, da li biste vi održali predavanje? Kažem, što da ne, ja sam tada bio predstavnik Vojske Jugoslavije u Beogradskom dijalogu gde smo se bavili sektama. I naravno da sam imao šta da kažem o sektama. I mene su pozvali tamo. I najveće fazon je što su me pozvali u jedan restoran koji je bio zatvoren za narod. Imaju termin kada narod ne može da bude tamo jer je zatvoren. Ne radi tog dana. Jednom nedeljno ne radi tog dana. Ali može da radi za te koji su me pozvali tamo. I ja sam tamo bio. Taj skup nekad neću zaboraviti. To su ljudi koji sve masonske oznake imaju na sebi, imaju ispred sebe sve simbole, ja sam tome svašto znao, mnogo sam knjiga o njima pročitao i sad pitaju me šta bi ja tu predavao. I ja kažem, znači večeru su napravili, svaka čast i hvala im na toj večeri, svaku slučaju sam bio. Da bi tu skupili one praktično i sveštenike iz različitih crkava. I? I jedan od njih je mene pitao, jel vi nas smatrate isto sektom? Sad neću da kažem koja ta crkva i šta. Jel smatrate, ja kažem, pa vi niste za mene sekta. Vi ste sekta za našu crkvu. Vi ste sekta za, jer vi ste hrišćanska. Vi ste hrišćani. Samim tim, ako ste se odvojili, sad se zovete drugačije, ne zovete se, recimo, Srpska pravoslavna. Niste Srpska pravoslavna crkva. Vi ste u odnosu na njih sektor. Da li se zovu adventisti, da li baptisti, da li jehovini svedoci, šta god. Oni su svi zajedno za isti stol. I sad ja njima kažem, vi niste za mene, jer ja tako nemam. Ja imam naučni pristup. Meni je više krivo ako vi proglasite za sektu nekoga ko to nije. Da skupe se ljudi iz neke dobre namere i vi im zeknete etiketu, oni su sekte i oni treba da se snalaze kako god znaju jer ste im dali etiketu. Dakle, vi ste ne za mene nego za klasičnu religiju ste sekta, da. I mislim da su me pozvali da održim to predavanje. Naravno da nisam održao predavanje, ali je zanimljivo da je taj čovjek izašao za mnom i sve do kola me pratio. Nije mu bilo jasno kako se ja mogu to tako da im kažem i tako. Vjerojatno ga je to povredilo, a posebno što oni međusobno imaju odlične kontakte. Pa evo, došli smo i do te teme. Vi govorite i pisali ste o tome u smislu neoružanih oblika agresije i svih tih vrsta koje se vode, tih vrsta ratova bez konvencionalnog naoružanja, između ostalog i rat u oblasti religije, vere, ali i drugih oblasti. Pa da pomenemo, šta vi mislite, šta biste mogli reći o tome u Srbiji, prema Srbiji, koje vrste naoružanog oblika agresije se sprovode, o čemu treba voditi računa, na što da obratimo pažnju, što recimo naši gledaoci mogu i treba da prepoznaju kada je reč o takvoj vrsti agresije i rata protiv Srbije i naravno stanovnika Srbije. Kako da se odbrane? Pa prvo, mislim, normalno je da postavite normalno pitanje. Ovo je široko pitanje, jasno mi je. Ovde je biser, recimo ja sam napisao knjigu Neokortikalni rat koji se sad zove Uticaj na ljudski mozak. To je peto izdanje.
kada sam napisao tu knjigu, gledali su me generali kao da mi nije dobro, mislim. Kako ja da pišem kao pukovnik, da pišem o uticaju na ljudski mozak, mislim. Je to. Prvo sam trebao da objasnim šta je to neokortikalni rat, uticaj na neokorteks, odnosno koru velikog mozga. I onda u vremenu su me pitali da li je ta vrsta rata prisutna kod nas. Sve vrste neoružnih oblika agresije su prisutne. Nema šta nije urađeno. U neokortikalnom ratu, to je vrlo jednostavno objašnjeno, da postoje, recimo, postoje elektromagnetno oružje. I oni ljudi koji znaju šta je elektromagnetno oružje mogu da me razumeju, ali oni ljudi koji, recimo, ne znaju, onda ne znaju da postoje radiofrekventno oružje. Pa onda imate, recimo, ako se ono koristi, a koristilo se, i protiv Srba. Vojnik prema kome se usmeri to oružje ne može drži oružje u ruci, ni slučajno ne može da nanišani. Oni su to probali u Iraku. Tamo su demonstrirali i zato se i desilo da onako lako pregaze Irak, da malte ne, Irak ništa ne odradio svoje odbrane, a mi smo saznali na vreme, jer je bio jedan ruski vojni naučnik predavao u amfiteatru Vojno-medicinske akademije o toj temi i govorio o toj vrsti oružja. Mikrotalasno oružje, ono se zove neubojno oružje. Ono je namenjeno, a recimo zamislite da nije kod nas primenjeno. Ali, recimo, namenjeno je za razbijanje demonstracija. Šta se događa tada? On ima, recimo, sistem, ja sam čak i slike tog sistema u svojim napisima, on je bio. Kad usmere antenu sa tvojim vrstom zračenja, vi ne možete ništa da držite na sebi. Ako držite nešto metalno na sebi, progoreće vas. Znači, a ne možete da izdržite više od 5 sekundi na tom mjestu. Znači, kad se usmeri prema vama, nemate šanse. Razbija se taj susret momentalno. Mislim da je jednostavno to. Sad recimo, ajde ne pričamo o oružju. Imate psihoaerosole. Oni nas zasipaju stalno. A sad imate, recimo, aerosole za koje sam opet tu objasnio koji, kako i gde su primenjivali. Recimo, aerosol je i ovaj sprej za kosu, mislim. I on je opasan. Deca mogu da se otruju. Ne možete da spasite dete ako se domogne spreja za kosu. Mislim, toliko je opasan. Aerosoli se između ostalo koriste u chemtrailsima, a ima ljudi kod nas koji kaže pustite budale, čak recimo direktor vazduhoplovac, direktor jata govori o recimo chemtrailsima, onda njegov neki istraživač kaže pa to ne postoji, nema harpa, nema chemtrailsa, sve smo mi izmislili. Ja sad sebe tu dodam na mi. Ne možda veriš da ima ljudi koji kažu da je to teorija zavere. Mislim, pazi, sa 1000 dokaza da postoji i harp i da postoji chemtrailsi, a pre neke dana Nemci kažu da više neće koristiti chemtrailse jer nisu efikasni. A utrošili su milijarde evra pa im se to ne isplati. Ali nastavit će i dalje oni da rade tu zlatnu milijardu, otvoreno govore o tome. Znači, zato o čemu mi pričamo? Ajde, to su, gurnemo psihoaerosole. A onda imate meditacije i imate sekte. Sve sekte, isto sam to napisao u toj knjizi Neokortikalni rat. Kako izgleda to u sektima? Šta znači mantranje i kako je moguće čoveka programirati? Sve sam to napisao. Ali pričamo, i sve se to događa. I mi imamo, recimo, institucije koje se bave tom kontrolom uma, mind control, imamo ih. Na svom prostoru. A onda imate recimo to, ajde sad sve zajedno to, tu moju knjigu sklonimo na stranu i onda ljudi koji znaju da sam bio portparol Vojske Jugoslavije znaju da sam napisao knjigu Gušenje istine. Ona je otišla, rasprodata je i ja je više neću objavljivati.
ali hteo sam da shvate ljudi šta sam ja kao portar u Vojske Jugoslavije imao u medijskom ratu. Na šta su sve spremni, takozvani naši novinari? Na šta su oni sve spremni? Šta rade? Ako, recimo, pozovete da budeš transparentan, vojska da bude transparentna. I ja sam, recimo, taj koji treba da bude glasnogovornik, kako god su me zvali. Mene su napali moji oficiri koji su bili na strani, uslovno rečeno, neprijatelji. Imamo mi takve, koji su radili za nekoga, neki su oslobođeni. U svakom slučaju se najviše, među oslobođenima ima najviše saradnika okupatora, što je isto jako zanimljivo. Ali da vi, recimo, govorite sat i po vremena i da se, ali iznuđeno, nismo imali nikakvu razlogu da govorimo. I onda govori sat i po vremena, spremiš se, kažeš im sve što je potrebno. Nama je kao vojsci Jugoslavije bilo dragoceno da kažemo istinu, da bismo znali da narod sazna šta nam se sve radi, šta nam se događa, koliko je nam je moral, šta mi sve možemo da uradimo, koliko može, recimo, vojska koja ima primjer radi daljinu uspešnog dejstva sa nekim od sistema 1500 metara, sa nekim 4000 metara, da svaki avion NATO ima domet 7000. I on ti dođe do zone odbrane, PVO, i ne mora uopšte da dođe tu. Znači, on može da dejstuje po nama, a mi ne možemo. A mi ne možemo, znači, portalo može da to kaže, i to je kazao. Znači, mi kažemo šta možemo. Jer mi nismo, sad ovaj Zelenski juri po celom svetu da ga naoružaju. A mi ni od koga nismo dobili naoružanje. Naše naoružanje u to vreme bilo, recimo, MiG-29 je bio kao najsavremenije, a nije dobio ni ceo sistem. Mi nismo imali ceo sistem za MiG-29. Nismo imali radarski sistem koji mu pripada. I onda ti kad pošalješ avion bez radarskog sistema, on je go. Znači, to ti je kao mrtvo, kao leteći kovčak. Mislim, sve sam ja to govorio. Ali sad je što su tome? Vi kažete sat i po vremena, oni izvade u dnevnih, recimo, 3 minuta, izvade ono što im padne na pamet, u tih 3 minuta, zapravo ti uopšte ne kaže da je portparol imao konferenciju za novinare, ništa od toga što se me rekao, što bismo mi želili da narod čuje, ništa od toga nema. A onda kad ti to sasecka u te 3 minuta, to nema veze sa istinom. Ništa, to nije trebalo da bude onda na televiziji. Onda namerno te izvrću reči, pa kažu tamo, ako je tehnička knjižica, on ti izmisli neka druga. Šta im padne na pamet? Nema šta nisu uradili. Kao da si doveo novinara neprijatelja da sve napakuje. I zato sam napisao tu knjigu. Sve konferencije za novinara sam objavio u toj knjizi. Svako. U prve do zadnje. 18 konferencija, od toga 16 je objavljeno, 2 mi nisu dali da objavim i te 2 sam isto objavio. Tako da je knjiga Gušenje istine istina o nama, ali istina o medijskom ratu. To je nevjerojatno. Ali tu živimo i to treba ljudi da znaju. I naravno, evo sad recimo ove prilike ja kažem po nešto od toga. Reakcija, znate kako će biti reakcija? Kako? Pa tako što niko ništa neće reagovati. Zato što neće reagovati oni koji misle da sam ja to dobro rekao, oni nemaju gde da reaguju. A oni koji rade protiv nas, oni neće reagovati da ne dođemo u problem još veći da ja to negde objašnjavam. Jer argumentacija je kod mene, nije kod njih. To je kao što su Amerikanci napisali u Alabama, pa mislim baš tamo u Alabama, napisali su jedan naučni rad, mislim da magistarski, da su izgubili medijski rat protiv nas. Znači, oni su 99. godine izgubili medijski rat jer mi smo imali sve snimke i taj RTS koji su poubijali tamo ljude i morali su da ga gađaju jer je bilo opasno. Već dotle je došlo da su raskrinkali. Oni su raskrinkani. Da su praktično došli u situaciju da moraju, izvinjam se,
da moraju da priznaju da su izgubili rat, jer mi imamo sve originale, oni nemaju ni jedan, morali su da izmišljaju podatke. Znači, možete zamisliti kako je to kad svi znaju da oni lažu, a mi govorimo istinu. Morao sam da iskoristim vodu kad je već tu. Dakle, medijski rat su oni izgubili. Nisu ništa drugo, ovo su oni tamo radili što su znali. A i sada naravno, se vode negde, medijski ratovi. To je sramota za njih. Pazite, oni napadnu recimo jednu malu državu, pa ih toliko napadne, tada bilo ono 19, ali to se proširilo na one sve zemlje koje su podržavali. Znate koji to je sramota? Da vi tu zemlju ne možete da pobedite. I da izađu recimo sa tehnikom, sa Kosovo i Metohije, mi izađemo sa tehnikom, a oni nisu mogli da nađu tenkove, da nađu, mislim. Znači, naše maskiranje je bilo izvanredno. Mislim, kogod je to radio, mi smo pokazali da smo jako dobra vojska i to je njih jako obolelo, ali u medijskom ratu tu su oni su poništeni tu. I tu je isto bilo, ja sam objavio, bio sam glavni urednik vojnog dela za vreme rata. Tri broja sam objavio za 78 dana, od dva su ratne i piše ratno izdanje. I tu smo ih poništili. Mi smo napred rekli šta će im biti. Oni su taj rat u stvari izgubili na drugi način. Recimo, mi smo zgulili masku NATO-u. Oni su do agresije na Srbiju bili jedna organizacija, a onda su, recimo, Rusi i Kinezi shvatili s kim imaju posla. Oni više ne mogu da pričaju tu priču. Oni su se pokazali tačno ko su. 78 dana je bilo dovoljno nama da mi kažemo kupili smo vreme za Rusiju i Kinu. To smo mi stvarno uradili. Osvešćivanje njihovo, koji su sledeći je dominantno, i Rusi da nije bilo 78 dana agresije na Srbiju, ne bi uopšte mogli da stanu na noge kako su stali i ne bi bili toliko moćni i nadmoćni tehnički i tehnološki. Sve su mogli da razumiju, da im bude potpuno jasna njihova sudbina, ne naša sudbina. E sad, kako će biti dalje, vidjet ćemo. Profesore Radišiću, evo na samom kraju naše emisije, šta biste mogli da poručite, da kažete, da savjetujete našim gledalcima u svetlu svega onoga što se sada događa u Srbiji i oko Srbije. Ljudi su naravno i zabrinuti, i strepe, i traže neki izlaz, neko svetlo na kraju tunela. Neizvesnost je, znamo šta se sve dešava. A meni je to jako simpatično i tako nešto. Zamislite, svako će raditi svoj posao, po treći put spominjem. Znači, ti pokreti će raditi svoj posao, neće imati, pravit će probleme vlasti. Sigurno će se to događati. Vlast će se potruditi da ostane na tom mestu. Evropska unija će učiniti sve što može da iskoristi vreme, ako ikako moguće, da bilo šta potpišemo. Ja moram samo da kažem da to je važno za narod da zna. Šta god se potpiše, ne važi. To mora narod da zna. Nemoj toliko da ih brine to. Zašto? Oni su izvršili agresiju na SRJ koju ne priznaju. Izvršili su van međunarodnog prava. Oni to nisu smeli da urade. Sve vreme pod pritiskom drže Srbe okupirane. Oni već nemaju nikakva prava na nas. Oni su izgubili svako pravo, ako uopšte pravo postoji. A Nataša Kandžić kaže, ne postoji, to je tekuće pravo, svaka joj čast. Ali moć je na njihovoj strani. No, ona je na njihovoj strani, a to svi znaju ko je na čijoj strani. U svakom slučaju, potpis i da nas primoraju da potpišemo, kogod to uradio, on ne važi. Jer svaki potpis pod prinudom nije važeći. Što znači da oni zadžaba to rade, a opušto su nepismeni. Svi ti koji dolaze kod nas, ja ih gledam, kako bi volao sa njima da razgovaram. Sa tim koji dođe neki, se Lajčak zove, da vidim čoveka šta on zna. Baš me zanima koju školu je završio, gde je završio, kako su ga postavili na to mesto. Kako može? Ne pričam samo o jednom. Svi ti ljudi tamo.
Oni očigledno nemaju pojma, oni ne znaju ni istoriju. Ona je neki sudija kad sudi u Hagu. Ali moguće da on nema u mozgu i to da toliko ne zna kome sudi, da on ne zna da mi govorimo isti jezik. Ali moguće da on ne zna da vidi da se porazumevaju Hrvati, Bošnjaci, kako god se zvali oni, Crnogorci, Srbi, da oni međusobno mogu da razgovaraju. Da tamo ne treba prevodilac. I da ne treba izmišljati kako se zove taj jezik. Jer nije sramota što to rade. A moguće da recimo samo to, govorim samo na tom. Ne, to oni samo dokazuju da nisu u pravu, da tako ne može da se radi, da to suđenje koje je preraslo u suđenje Srbima, da to suđenje van i pravde i prava. Ništa oni ne rade kako treba. Ali on misle stvarno da mogu tako da prođe i da će to sve tako da bude. Ako Ruse pobeđe, pa neće tako više da bude. Pa bit će svuda one druge snage. U svakoj zemlji. U svakoj zemlji će doći one druge. To su oni potlačeni. I baš me zanima kako će proći sudije. I kako će proći vladari. I kako će proći sve te političke stranke koje su radile i protiv pravde, protiv prava. Kako su oni zamislili to kad su nemoralni, bez skrupula i sve to uradili što su. Oni stvarno misle da to tako može. Ne. Postoji zakon plaćanja i zakon ovaj koji sam spomenuo tamo, setve i žetve. Oni stvarno postoje. Ako to stvarno ne znaju ljudi, onda malo znaju. Jako je to opasno za njih. Ne za nas. Zato kažem, uopšte nije važno šta ti rade. Ti ćeš uvek da spasiš dušu. Uopšte je to problem. Duša je večna. Nije uopšte problem to. Ali šta će oni sa svojom dušom? Oni nemaju pojma o tome. Ne znaju ni da imaju dušu. Ne znaju uopšte odnos ličnosti duše. Ja sam zato i pisao knjige. Dakle, moje knjige mogu slobodno da čitaju neprijatelji. Mislim da je dobro da ih čitaju. Ne može sad, recimo, Slovenac samo napiše česen na nekom preparatu za kosu ili nekom šamponu i da tamo piše proti iz padanju las i zašto bih ga ja onda razumeo ako je to drugi jezik? Šta je proti ako nije protiv? I šta je iz padanju ako nije ispadanju? I šta je las ako nisu to vlasi? Pa kako je on uspio to da bude u nekom drugom jeziku? Kako ja razumem njihov jezik? Da li ljudi znaju da su Slovenci i Srbi oformili Zagreb, a ne Hrvati? A da li znaju ljudi kad su nastali Hrvati i šta su Hrvati? I da li znaju recimo koliko je tamo pokatoličenih Srba? Ništa. Ništa oni to ne znaju. Ali to je naš problem. Meni, evo kao, pošto ste rekli da kažem još nešto, meni oni nisu važni. A stalno im dajemo važnost i stalno pričamo o njima. Oni jadni se pate sa Srbima, mi se patimo sa Hrvatima, sad ne pričamo o Crnogorcima, oni su isti. Znači, to je sve isto. To je sve naš narod. Ali možete zamisliti kad sad Crnogorac hoće da izmisli svoj jezik, kad Bošnjak ne zna šta je bio, kad ne znaju šta su bogumili, ne znaju, mislim, sve su pobrkali. Ali to u njihovoj glavi pobrkamo. Mi sa tim nemamo ništa. I ne treba da im pridemo taj značaj. I to je, recimo, moj savjet. Ako iko može od našem rodu, neka brine o sebi, neka radi najbolje što zna, neka u svojoj struci bude najbolji. Greh je po meni samo ako ne učiniš ono što možeš. Ako učiniš sve što možeš, nemaš greha. A ovi će to raditi, svak će sve posao. Ovi će biti pred skupštinom, oni tamo će se braniti, možda, ne daj Bože, da policija, pošto ona ne misli svojom mozgu. Jer vi znate, svaka policija na svetu je režimska. Vojska brani državu, a policija brani vlast. Ni to uopšte nismo izdjeti. Mi smo uniformisani jedni i druge. I ne treba vojsku trpati i tamo gde treba da bude i gde ne treba da bude. Ja želim svoje vojce
ne bi bio vojnik da je, ne volim i da mi nije draga. Želim da što pre se osvesti i da se postavlja prema svakom zadatku onako kako častan čovjek može da se postavi, a policija nek radi svoje, mislim, šta da im radi, mislim, kojim je kriv što se opredelili za tu vrstu uniforme. Hvala vam što ste govorili za Glas javnosti. Hvala ja vam. Poštovani gledaoci, gost Glasa javnosti bio je pukovnik profesor dr. Svetozar Radišić. Hvala na pažnji.